Dobar dan svima. Otvaram 29. sednicu Skupštine opštine Veliko Gradište. Konstatujem da je prema službenoj evidenciji prisutna većina odbornika. Od ukupno 35 odbornika sednici prisustvuje 27 odbornika, tako da Skupština može da radi. Pre prelaska na utvrđivanje dnevnog reda, pitam odbornike da li ima primedbi na zapisnik sa 28. sednice od 16.12.2019. godine. Nema. Stavljam zapisnik sa 28. sednice na glasanje. Ko je za? Ha? 25. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržava od glasanja? Niko. Nije glasalo? 2. Konstatujem da je sa 25 glasa za i zapisnik sa 28 sednice usvojen. Na osnovu člana 86 stav 3 Poslovnika Skupštine opštine Veliko Gradište, predsednik opštine je u ime opštinskog veća kao predlagača povukao iz predloženog dnevnog reda 29. sednice Skupštine opštine Veliko Gradište zakazane za 10.2.2020. godine 7. tačku. Predlog odluke o prenosu prava korišćenja nepokretnosti u svojini jedinice lokalne samouprave iz predloženog dnevnog reda. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Ko je za? Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržava od glasanja? Niko. Nije glasao 2 odbornika. Konstatujem da je sa 25 glasa za dnevni red utvrđen. Prva tačka dnevnog reda je predlog odluke o angažovanju eksterne revizije. Savet za privredu i finansije razmatra je predlog odluke o angažovanju eksterne revizije, na isti dao pozitivno mišljenje i predložio Skupštini da isti usvoji. Otvaram pretres, da li neko želi reč? Ne. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog odluke o angažovanju eksterne revizije. Ko je za? 25. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržava od glasanja? Nije glasalo 2 odbornika. Konstatujem da je sa 25 glasa za odluka doneta. Druga tačka dnevnog reda je predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Veliko Gradište za 2020. godinu. Savet za privredu i finansije razmatrao je predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Veliko Gradište za 2020. godinu, na isti dao pozitivno mišljenje i predložio Skupštini da isti usvoji. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Da li neko želi reč? Ne. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Veliko Gradište za 2020. godinu. Ko je za? 24. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržava od glasanja? Niko. Nije glasalo 3 odbornika. Konstatujem da je sa 24 glasa za odluka doneta. Treća tačka dnevnog reda je predlog odluke o zaduživanju opštine Veliko Gradište. Savet za privredu i finansije razmatrao je predlog odluke o zaduživanju opštine Veliko Gradište, na isti dao pozitivno mišljenje i predložio Skupštini da isti usvoji. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Izvolite, Vlada Gašić.
koleginice i kolege. Da mi je rekao početak mog mandata, rekao da će tri puta da glasam za zaduživanje opštine, ne bih uveren. Inače sam imao utisak i iz ranijeg perioda, iz ranijeg mandata, hoćem da takvu situaciju nećemo doći. I ako dođemo da će to biti neke krajnje nužde, baš na nešto nepredviđeno iskrsne, da se mora ovako nešto raditi. Međutim, evo već, kao što rekao, treći put smo u situaciji u ovom mandatu da glasamo o zaduživanju opštine. Što uopšte nije dobro, meni je jasno, ja sam to već rekao, jer je bilo rasprave o budžetu, da je definitivno naš budžet toliki da mi pokrivamo samo najosnovnije potrebe i da za neku ozbiljnu investiciju realno nemamo para, tako da sve u svemu za to moramo da se nalazimo na drugi način. Ovo je naravno najbolji mogući način za zaduživanje samo po sebi. I ova prethodna dva puta smo nekako svi to prihvatili jer je cilj tog zaduživanja bilo unapređenje infrastrukture, dakle i vodovoda i asfaltiranje ulice koje nisu asfaltirane. Ja moram da kažem i već sam to i rekao da mi se ni tada to nije sviđalo i da sam razmišljao šta da radim kao odbornik. Međutim, naravno odlučio sam da glasam i podržao sam to jer smatram da svi građani našoj opštini treba da imaju podjednake uslove za život, da je pod broj jedan vodovod, zdrava pijeća voda, ono što je osnovno, što svako u 21. veku, ma ne samo u 21. veku, mnogo pre toga je trebalo da ima, ali ajde, ako nije bilo pre, onda neko bude sada. I zato sam kao odbornik podržao takvu odluku. Međutim, evo sad, već treći put, kao što rekao, imamo još 30 miliona zaduženja za asfaltiranje, ova dva puta, ali ono što meni ovdje smeta na neki način da kažem zbog čega sam se javio, to je što jasno u odluci stoji da se radi o delu puta kamena u desine i delu puta Majdanovac Kutuča. Znači, zadužujemo se 30 miliona da bi po jedno parče tamo asfaltirali, drugo parče ovo. I to mi zaista ne deluje ni malo ozbiljno, ne deluje kao neko ozbiljno planiranje i domaćinsko poslovanje, već više kao jedan, pa moram to da kažem, predizborni potez da se kupi malo glasova, znači zato evo pola sada, pa ako glasate možda završimo i ostalo polovinu. Zato sam se javio da kažem da zaista ja ne znam kako da podržim ovakvu odluku. Kao što sam malo pre napomenuo, smatram da ima mnogo bitnih osnova u ovoj opštini od svog ovog asfaltiranja. To je pod broj jedan vodovod. Samo tri naselja od 25 ili 26 u ovoj opštini imaju, da kažemo, kvalitetno i trajno rešeno pitanje vodosnabdevanja. To su grad Veliko Gradište i Požeme i Kusići koji su prikačeni u isti vodovod. Svi ostali imaju problem, manje ili više. Da li je u pitanju nedostatak vode, da li je u pitanju neispravnost vode, ali to je konstantno. I zaista mislim da je to prioritet svih prioriteta i da je trebalo biti ispred svog ovog asfaltiranja. Znači, i u raspravi u budžetu sam isto to rekao, asfaltiranje dolazi na kraj. A mi iz nekog razloga radimo prvo to. Da ne pričam, sve ono što se manje više vrti po javnosti na raznorazne načine i što svi vidimo i što svi znamo. Da i ovo što je rađeno od asfaltiranja nije uglavnom rađeno onako kako treba. Vrlo brzo se pojavljaju problemi, rupe, izgledu tih ulica u širini asfalta da je debljini da i ne pričamo. Znači to više liči na biciklističke staze nego na asfaltiranje ulica. Zbog toga kada se dva vozila mimo ilaze, uglavnom dođe do odranjanja onog dela asfalta koji je pored bankine, do ugašanja točkova po ivici i to vrlo brzo izgubi svaki smisao i zaista kada to pogledate sve to deluje kao bačene pare, a u stvari smo se poprilično zadužili, znači u visini nekih četvrtine budžeta, a ne više sa ovim zadatom. Također,
isto što možemo, ako se svi pratimo u javnim medijima, celu tu priču zbog čovjeka koji je na tome angažovan, savjetnika predsjednika opštine, koji je sam po sebi kompromitovana ličnost, koje je razne priče o zloupotrebama prilikom tih poslova. Sve to stvara jednu vrlo lošu sliku kod građana o svemu ovome što mi ovdje radimo. I zaista nama odbornicima poprilično otežava posao. Zaista se čovjek loše osjeća kad treba za nešto da glasa, a možda bi i trebalo neke stvari uraditi i svi se slažemo oko toga, ali se uglavnom to postaje pretvori u nešto sasvim drugo i imate, dođemo u situaciju da prosto ne sramota na ulici kad ne biti biti... Kolega, izvršla je 3 minuta. Dobro, zahvaljujem, ja ću se kasniti. Hvala. Da li se još neko javio za reč? Izvolite, Slađana Bogičić. Poštovani odbornici, Vlado, uzela sam mnogo teksta koje sam htjela da kažem, jer stvarno je više, meni više dosta da više prosa neka zaduživanja ovdje u opštini. Kako vam kažem, mi smo imali ovdje pre par godina 6-7 godina više, gdje se stalno pričalo kako se neki prethodni zadužio milijonske sume koje smo mi otplaćivali. E sada dolazimo do te tačke da smo mi isti. I ja ovo ne mogu da podržam, jako mi je žao. Jeste da treba da mi je u put, ja to razumem. Potrebno je da se asfaltira, ali kao što Vlada reče, tako će. Idite tamo prema groblju, pa pogledajte one puteve koji su novi asfaltirani, sa ivičnicima kako propadaju, i to nisu ni godine danas stare. Mislim da se nekvalitetno radi, neću nikoga da prozivam, to neka odluči vlast, ali mislim da se nekvalitetno radi. I građani su jako nezadovoljni sa tima, i jako je asfaltirano. Ja sam to na prošloj sedmici već rekao. Ne mogu da razumem da se neko hvali sa time u 21. veku, gdje ne postoji vodovod, kanalizacija ne funkcioniše, poplava, ne mogu da izgovorim tu reč. Kad god je jača kiša, mi se ovdje u gradu, na primjer, valjamo u plati, kad je jača kiša. To sve nije sređeno, kišna kanalizacija nije sređena, neke ulice ovdje isto nisu asfaltirane, ljudi se žale, kada je člana se dođe do kuće. I sad se mi pohvalno zadužavamo za jednu parčenicu, moram to tako da kažem, za dva parče. Zašto jednom ne uradimo nešto što je stvarno kvalitetno, pa ajde, 2-3 km, a nama dolazi ovdje čak i ministarka za Zorana Mihajlović, i priča nam priče, zato što se otvorilo tamo nekih 500 metara asfalta. Bilo je dosta smiješnih komentara kad smo vidjeli onu tablu, prema Maksu, ja mislim da to ide, vidjeli smo tablu, pazite na rupe, 10.000 metara. Znači, nekako imam utisak, bez da napadam, ne napadam sad ništa ni politički, oto samo da imamo jedan zdrav odnos prema tome i zdrav odnos prema zajednici. Znači, ako se nešto radi, onda bi trebalo da se radi apsolutno konstruktivno. To znači, prvo vodovod, kanalizacija, pa asfalt, pa trotoari. Naši trotoari služe kao parking mjesto. I meni se, na primjer, građani žale, naravno to majke sa kolicima koje mora, koje nemaju trotoar, tamo su parkirani automobili. Oni idu ulicom sa svojom mjestom. Znači, zadruživanje, ja bih htjela da mi se kaže cifra cijela koliko je zadruženja bilo u posljednjih, ajde da kažemo, od 2014. godine. Koliko ukupno? To mi svi građani moramo da plaćamo. Zašto se zadružujemo? Ja ću kasnije još i nešto da se nadovežem. Naprimjer, daje se ogromno novac se daje na kamere da se neće igralište u parku
snima noću, tu dođu vandali, razvaljuju sve što stignu i šta se dešava? Kamere su pokvarene. Imali smo čak i fontanu koja je isto 200.000 koštala, koja je sada žabokreću u parku. Ima dosta investicija koje su onako ad hoc odrađene, umjesto da se napravi stvarno urbanistički plan i da se krene jednom da se završavaju problemi građana. Neću da se ponavljam što se vlade Dačića tiče, rekao je to što sam htjela da bi i ja da kažem, ne napadam to vlado, ne brinim. Znači, tačka je ta, da ako se mi zadužujemo, onda mora to ima efekta. Inače, ovo sve, neću da, zove, da nazivam to predizbornu kampanju, jer ja tako odlučujem. Hvala vam prije. Hvala. Pozdravljam samo da je na sednicu došla još dva odbornika, Jelena Stević i Vlada Štrbac. Tako da je sad ukupno 29. Da li se još neko javlja za reč? Prednost ima predsjednik opštine. Neka, ako še javlja. Vlada se javlja. Kasnije, izvolite predsjednik. Ne, hoću prvi. Evo, počujemo našu pojasnju. A odustajem ja sad tim. Poštovane koleginice i kolege odbornici, uvaženi predsjedniče, ovdje je sve jasno što se tiče ove osobe o zaduživanju opštine i pretpostavljam da je da su službe dobro proanalizirale stanje našeg budžeta, a to je dobro dato i ovom objašnjenju i obrazloženju Ministarstva financija koje je dao. Međutim, zašto sam se javio? Za put treba, treba i za Kurjače, Majlo Kurjače i naravno Kamijevo Desine i mnogi drugi putevi sad da ne obrazlažem to. Ako nema sredstava dovoljno u budžetu, nije strašno da se opština zaduži, pogotovo ako ima mogućnosti da te kredite i otplaćuje. Da ima mogućnosti i da ima sredstava za otplaćivanje tih kredita, svakako je dalo saglasnost Ministarstva financija. Međutim, zašto sam se javio? Javio sam se zbog toga da pitam. U odluci stoji da se radi deo puta Kamijevo Desine i deo puta Majlovac Kurjače, to je u članu 2. A u ovom odgovoru ili saglasnosti Ministarstva financija stoji u predzadnjem pasusu. U zahtjevu je navedeno da je razlog dugoročnog kredita za održavanje u iznosu od 30 miliona dinara finansiranje kapitalnih investicija rashoda, odnosno izvođenja radova na lokalnim saobraćajnicama i to popravka puta Kamijevo Desine u vrednosti od 20 miliona i popravka puta Majlovac Kurjače u vrednosti od 10 miliona. E sad, moje pitanje je da li je to deo puta ili ceo put Majlovac Kamijevo Kurjače i ceo put, kako se zove, Kamijevo Desine. Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Izvolite, Vlada Dačić. Pa gospodin Trujić je vrlo lepo, lepo uvod da vam nešto još ja želim da dodam. Znači, niko nije protiv toga da se i zadužimo ako treba, da bi se nešto odradilo, što treba da se odradi, a ovo nesumljivo treba, ja ovo što ne kažem, nemojte da se opirate na putu tamo pomo. Međutim, problem je kako smo sve radili. Evo, gospodin Grujić je pitao da li je to zaista deo puta, pa deo puta, tako piše od čim parče mi sada, po parču drugo posle izbrži. Ja sam to odmah rekao, znači deo puta je na ono što piše u odmah ispozitivu, u ovom trećem članu, odmah. Međutim, šta to meni bilo? Znači, zašto ja ovo pričam što pričam? Nisam, kao što rekao, nisam protiv da sam tijekao. Na jednoj od društvenih mreža, jedan predsjednik jedne stranke, koja će sad učestvovati na ovim izborima, napisao je da je od onog novca koji smo se zadužili,
12 miliona otišlo na asfaltiranje u selu Ljubinje. Robom selu, ovog savjetnika predsjednika opštine koji vodi sve te poslove. 12 miliona, znači skoro 10% dugo u principu. Ja ne znam da li je taj podatak tačan, ali je neko ko nije baš neobavešten, to napisao. Ako je tako, onda je to vam pamet. Znači u jednom od najmanjih sela u ovoj opštini, koji je usto potpuno prazan, gde su ljudi odavno otišli ili kako on tamo lepo kaže u tom svom komentaru, ostale tri babe, 12 miliona za tjedan. A sad ovde ova dva bitna puta radimo deo. Nije to naš. Znači, tu u redu. Nije. Toliko je bilo drugih većih sela, da ljudi ne odlaze, sa više stanovnika gde trebalo nešto više raditi, a ne u Ljubinju. E sad, da li je to ljubav prema rodnom selu ili nešto drugo, zaključite sami. Ja sam više verujem u nešto drugo. Dakle, ako je trebalo raditi ova dva puta, a treba, zašto mi rađamo od onih 150 miliona za koje smo se zadužili? Pa ove uličice posle kad stignemo, možda se ukaže preko da ih uradimo i sad to nije prihodno. Ovako, cijela situacija nije dobra i izaziva razne komentare, zbog kojih, kažem, mi odbornici dolazimo u vrlo tešku situaciju da ne znam što da kažemo i kako da to sve objasnimo. Nismo dobili, ja sam to pričao i kad je budžet bio. Mi vladnici nismo dobili nikakav izvještaj, jedno slovo o tome šta je rađeno, kako je taj novac 150 miliona potrošen. Na šta sve, mislim da treba da dobijemo detalja, ne da izveštaj u svakom selu koje je ulice rađena, u kojoj sužini, po kojoj ceni, tako. E onda smo mogli da kažemo, e, to je u redu, treba tako nastaviti. Ili nije u redu, pa da vidimo šta da. Što se mene tiče, dok ne dobijem izveštaj kako je i šta rađeno sa ovih dosadašnjih 150 miliona, ja ne mogu da podignem ruku za ovih novih 30 miliona. I ja ću tražiti, možda i kao odborničko pitanje, već sutra kao zahtev na koji ja imam pravo kao odbornik, znači da me službe dostave detaljno svaki dinar trošenja onih 150 miliona, jer hoću da znam. Ne samo kao odbornik, kao građanin, hoću da znam, imam pravo da znam. Svakom vam pravo da znam. Predsjednik obično kaže, ljudi nema tajne, sve javno pasno, nema tajne, evo izvolite, dostavite mi svima, pa da onda vidimo šta da da. Ako je rađeno kako treba, da nastavimo tako, ako nije, onda da vidimo šta to ne valja i ko je kriv. Toliko. Hvala. Predsjednik opštine ima predlog. Čekajte. Poštovane koleginice odbornici i kolege odbornici, poštovano predsjedništvo, predsjedniče, ja sam zamoljen od strane stanovnika sela Desine da pitam jedno pitanje, zbog čega se čekalo 4 godine na sve ovo, a druga ta neka moja lična dilema je, put svakako treba, ali je moja dilema je u tome, ja mislim da smo mogli ovaj put, ili kako kolega Grujić kaže, deo puta, da asfaltiramo iz nekih projekata, kapitalnih projekata, da se ne zadužujemo još 30 miliona. To je samo neka moja lična, lična dilema. Hvala. Hvala. Konstatujem da je na sednici skupštine došao odbornik Jovica Kostić, tako da je ukupno 30 odbornika. Da li se još neko javlja za reč po ovoj tački dnevnog reda? Izvolite.
Ja se javljam u vezi tačke broj 3 za zaduženje opštine od 30 miliona dinara za asfaltiranje deo puta, kao što su rekli prethodni kolege. Mene samo interesuje da li je to preslačenje puta ili krpljenje puta? Krpljenje ruka. Tih 10 miliona, znači kurjače i desene kamije. A imamo i deo puta i dobro je to da se da imamo deo puta Majlovac, desene, koje već godinama nije asfaltirano, gde stoji na karti da je asfaltirano, ali nije asfaltirano i ljudi se buni, jer je najkraći put, znači desene, Majlovac, desene, kamije. Mislim, treba da postoji put, treba svi putevi da se asfaltiraju, da bi što više ove ljudi ostalo u selu, znači ili ovi građani, iako opština nema dovoljno para i ako treba da se zadužimo i treba da se zadužimo da bi što više ljudi sadržili u tim selima, kao što je, na primjer, Kurjačima, ne znam koliko ima Kurjače prednosti ili Kamijevo, desine Kamijevo, jer mi imamo dosta poljoprivrednika u Kurjaču koji se baš poljoprivredno bave. Znači imamo dosta i ovi koji imaju farme i to da bi mogli da obavljaju svoj posao, treba da se put uradi. Sad koliko mi imamo sredstava, ja ne znam, ali mi kao odbornici, ja bi apelovao na sve odbornike, ne samo da sedimo ovde i da čekamo od predsjednika, da čekamo od opštine, da čekamo milostinju. Znači mi kao odbornici, ako nas građani birali ovde i ako imamo neki ugled u ovoj opštini i moguće da se pojavimo i u opštini Požarac, u opštini u Beogradu ili bilo te, svako može da doprinese svom selu, ne samo svom selu, nego da doprinese svim selima, jer mi smo odbornici za sva sela. Znači, mi smo tu i ljudi, poverenje su nam ukazali da se borimo, kao i za svoju kuću, za svoju porodicu. To nam je jedna porodica koja treba da imamo ugled ovde u opštini i da imamo svoj stav. Znači, da doprinesemo i mi nešto u toj opštini, a ne samo da čekamo od predsjednika, da čekamo od ovih koji su na tim mestima. Jesu oni, ali oni ne mogu sve. Znači, moje mišljenje. Treba i još jedno. Znači, voda, što kolega Dačić kaže da voda stvarno treba u selima Kurjače, Majlovac i Rakovo, tu su oni skeptični, znači nešto su izgubili poverenje u ljude da se vodovod odradi. Kurjače mi su nešto uradili, Majlovac neće da se priključuje dok se ne priključi vodovod. E, posle, kao kad se zidaš kuće i staviš u stolar i on kaže, znaš kad imam para, ja ću da ti platim. Jer ljudi su izgubili poverenje, mi smo izgubili poverenje u njih. Bar ja koliko znam i koliko kontaktiram i pomažem, baš opština, naša opština baš dosta pomaže i socijalni rad i ove ljude koji nemaju novca i u svakom slučaju izađu susret. Ja sam, ne kažem za predsjednika što je on moj školski drug, nema veze, ali uvek je nikad nije da se nije javio i nikad nije da nego nije primio kod njega. Ali ja sam morala da ju prekinem, ja vas molim da se vratite na temu. E, samo ovdje prekinem. Da svoje domaćinstvo registruju, da svoje domaćinstvo legalizaciju rade, a mnogi ne imaju para. Milka, ovo kao do zaduživanja. Pa dobro, kažem, može da se zaduči, gde ako na prava mesta ide i na pravo mesta ide i gde treba da se uradi. I treba da se uradi. Jer ovo da ovdje što Kurjača pađe ima da je do tamne točke. A ovam, ne znam, već kamijevo desi, ne znam, nisam više bili s tim putevima. Evo ljudi koji su iz Beograda došli pre par dana kod mene, kaže najkraći put do Sredina, ja kažem preko desina. Ali vi imate dobre automobile, će vam ovde karte. Evo, to je reč. Znači, svaki put koji je povezan sa selima i treba da bude povezan i zaduživanje, na primjer, osnovne, jer ja mislim da je par puta i predsjednik rekao i mi smo tu, Kričevac, Kurjač
naš jako, jako bitan za, za naša sela, za Stig. Stig, nije da se samo zapostavi tek tako. Mnogi od policije sede ovdje, baš ih briga, znaš, stignu dva prsta, da li će da kažu ili neće, ili da se zamere sa nekim. A nema tu zamerke, sad to sve mišljenje neke iznesu. Koji mi se izteklo vreme? E, hvala vam. Po minuta, hvala. Da li se još neko javlja za reč po vodački dnevnog reda? Ne, gdje se javlja, izvolite. Tamo vidiš u lov, vrlo bitno, prolaziš stalno s tim putem, rekao neki... Upravo to. Kolege, bez da možete imate, bez da možete imate. Ja sam juče prošao tim putem. I mogu da kažem da je stvarno katastrofalno stanje. I da tu krpa na krpu, da više mesta nema gde krpi. I da krajnje vreme bilo da se, da se taj put uradi, ne znam koliko će da bude, verovatno u ovom delu, koliko može u drugom delu i resto puta. I čak predlažem da, da je sam put od srednjeg kraka prema Kamjevu i Desinu u kompletno lošem stanju. U kompletno lošem stanju. A podržao bi Milunku. Milunka zna da smo mi odavno, ja mislim da 20 godina, Milunka se borimo za put Desine Marjevac, koji je zaista najkraći put od Pečkog do Stiškog kraja. Ne samo za Desinu i za Marjevac, nego za sva naša sela koja, koja, koja gravitiraju ka Požarevcu iz, iz Pečkog kraja. Eto, pa predlažem da se u nekom budućem vremenu uspravo razmatranje i asfaltiranje tog puta. Hvala. Nisam planirao da sjajem ovoj tački dnevnog reda, ali onako Nedeljko Milunka su me prilično inspirisali, posebno Milunki iskreno dobro žene koja zapravo dolazi iz kraja gde će se ovaj, ovaj novac utrošiti i tu jeste poenta da, ovaj, da na neki način čujemo reč tih ljudi. Zato sam se javio. Šta se piše po raznoraznim društvenim mrežama, svačega tamo ima, ljudi daju sebi za pravo da komentarišu u raznorazne svetske događaje da ih dešavaju, a ne reše svoje dvorište, ne reše svoju baštu. Ele, saglasan sam i pozivam da podržite ovaj predlog za zaduživanje. Često prolazim tim putem, imam jako puno prijatelja i u Kamijevu, i u Desinu, i u Kurjaču, i smatram da je da su ti putevi jako bitni uopšte za život tih ljudi. Ovo što kaže Milunka za ove Desine, Majlovac, treba pričati o tome, treba razgovarati, znam i taj put, išao sam i tim putem. I naravno da svaki put je u našoj opštini bitan, ali moramo da znamo preko 2,5-3 milijarde dinara, recimo 4 godine uloženo što republički para, što para iz lokalnog budžeta u infrastrukturnu infrastrukturne projekte na teritoriji opštine Velikog Gradišta. Da imamo još 2,5-3 milijarde, verujem da to ne bi bilo dovoljno. Smatram da je infrastruktura u opštini Velikog Gradišta u korektnom stanju, zavisi kako gledamo, kako da li gledamo sa stanovišta ljudi koji žive na selu, recimo, pa im nedostaje i vodovod i kanalizacija, ali naravno da su treba se započne sa rešanjem, da je započne sa rešanjem. Ili ako gledamo ovaj, sa stanovišta ljudi koji žive u gradu, koji imaju neki bliži stav da smatruju da je recimo tu neki standard koji treba imati. Uglavnom pozivam vas da, da, ovaj, da, da podržite ovaj predlog, a svako bih privolio da i predsjednik opštine koji je zaista upućen u, u investicije uopšte u našem kraju, malo da ovaj, ova neka pojašnjenja, da ta pitanja koja ostanu u vazduhu ne ostanu odgovorena, a smatram da tako postane određena pitanja za ovom govornicu nisu baš bila tačna, nisu nisu. Hvala. Izvolite. Predsjednik opštine. Još neko. Sad se ja bila drugi. Hvala. Ja bih samo još jedno pitanje. Ima na građani iz ulice Vraćanić, on samo pitaju kad će ta šteta da se asfaltira, da svi imamo isto probleme, ne samo na selu, nego u gradu. Ona je razvaljena, znači vi ne možete tamo auto da prođete, pa bi pitala ko snosi troškove kada zvalite auto u toj ulici, a naročito ti ljudi koji tamo žive, koji ne mogu ni sa kolicima sa decom da se šetaju po toj ulici, ona je u prašini, u rupama, pa kad krenje kiša, kanal još prelije i sve je odlično, a mi se stvarno ovde, ja moram da ponovim to,
Mi se bavimo asfaltiranjem u 21. veku. Treba da da, pre 4, 5, 10, 20 godina, da se to uradi. Ali ne mogu da shvatim da neko dve decenije nije uspeo da građanima pruži vodovod, kanalizaciju i asfalt. Zna se, rekao sam, kako se to radi. Mi sada ovde, 2020. diskutujemo o tome da li će jedan delić puta, ja nemam ništa protiv toga, nema li ne pošlo toga, shvatite. Evo imamo, to što sam rekla, prema Namcu i jednu tablu, gdje se cijela Srbija smejala 10.000 metara rupe na putu. Znači, drveć, kako vam kažem, nikom ne bi uvredila, mene sam opet toga. Zato što jednostavno te infrastrukturne stvari mora da se reši i to već decenijama. Mi sada diskutujemo, evo, skoro sad i po ovde, oni jadnici u braći Buđoni, isto kao što i po selima neki putevi, žive u tom delu grada, to je staro gradište, njih to uopšte ne zanima, da tamo to srede, da ti ljudima daju im asfalt kao i svima ostalima, zašto mi pričamo uopšte o tome? Znači, 20 i više godina se priča o asfaltu, o kanalizaciji i vodovodu. Meni je to, izvinite što sam ovako ironična, meni je to više smešno da slušam ovo. I to je kao sada neka, kako vam kažem, to je sad neki plus zato što mi se time bavimo, ministarstvo nam daje, imamo odlične uslove ili dobro se slažemo sa njima. To je za mene čista politička propaganda, znači nije odrađeno već decenijama to što treba da se uradi. I onda ne treba uopšte da razgovaramo o tome, to samo treba da se uradi. I ništa više. Moja ulica gde ja živim, na primer, to su građani asfaltirani. Čak sam bila i protiv toga da se asfaltira dok ne stigne kanalizacija, čim se asfaltira, posle toga se priključi na kanalizaciju, seri se asfalt i mi imamo opet stari put koji se raspada. Znači mora da ima neki sistem rada. Kao što reče vlada, Ljubinje je asfaltirano kolo se na celo, tamo žive ni 30% tog sela. A Desine ili Kamijevo, Makce, ne imaju. Znači tu nešto nije kako treba i meni se to ne dopada. Znači, ajmo da prestanemo više sa tim asfaltiranjem, jer je stvarno više postala dosadna tema. 30 godina pričam o asfaltu. I opet ću da pitam šta je sa braćom Buđoni, ali meni građani prilaze da pitaju me šta je sa komunicijom, kad će to već jednom da se reši. Veća kiša, oni ne mogu biti u svoje dvorište. Ali ne pričam, pošto ne možete ni kod voliti. Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Izvolite, predsjedniče. Dami i gospod Bogovici, ja ću sad malo da se našalim, Milunka i ja, kako se kaže, ona meni serde, ja imam Vojvodu. Zaista mislim da je Milunka dala svoj doprinos u ovim aktivnostima. I ja znam koliko je taj doprinos, ja joj zahvaljam na tome i mislim da je to dobro urađeno. Što se tiče ove tačke dnevnog reda i svega ovo što je pričano, pričamo o predizbornim aktivnostima i predizbornoj propagandi. Narod ove opštine je pametno. Treba ljudi da cene. I treba da cene šta je predizborna aktivnost, šta je predizborna propaganda. Da li ovo što danas pričamo ili ovo što radimo 4 godine. Mi danas pričamo da ne treba da pričamo. Treba da pričamo o asfaltu i pričat ćemo o asfaltu. To je život za ovaj narod. Kome se ne sviđa, ne mora sebi odbrati. Idemo kući, ako imamo da pričamo 6 godina o kerovima, i o tome treba da pričamo. Ali asfalt, voda, kanalizacija, broj 1, i o tome ćemo da pričamo. Na drugoj strani, počeli smo, sviđa mi se što je krenula predizborna kampanja, treba da ide. Ali treba malo biti realan i pošten. Kolega, mi... Kolega Mihajlović, mi se 4 godine bavimo ovim poslom. I ne može da se sakrije, pričamo o ovom mandatu, ne može da se sakrije to što je urađeno. Ako neće da kažemo, ne znam ko je rekao, da li gospođa Blažević, izvinite gospođa Blažević, ako greši. Ne znam odakle pare, ali je dobro urađeno. Asfaltirano je preko oko 55 km ulice za ove 4 godine puta. Da li su one pešačke staze što neko reče?
Da li treba u selu da bude ulica širok 3 metra? Da budemo realni. To je mogućnosti urađeno. Je bolje da ima asfalt nego da nema ništa. Prođu 3 automobila ili 5 dnevno. Da li može da se sakrije put ostrvo, odnosno Beli Bagrem zapadne? Skretanje za ostrvo, put Ram-Topolovnik, kilometar i po puta Popovac-Biskuplje, deo puta, bit će asfaltiran cela. Da li može da se sakrije Vranjevac, deo puta za Makce? Malo je možda, verovatno malo, verovatno, neverovatno, sigurno treba ulica Braće Buđoni, treba pod Bunarom, treba mnogo ulica, treba mnogo da se radi. Po selima treba još. I to ono što smo mogli. Pa, zato se i zadužimo 30 miliona i mislim da nije svejedno ako se čovjek zaduži i potroši pare na neke gluposti ili uloži u nešto što mu vraća. Ja ću samo da vas podsjetim da 20 km ulica koje smo asfaltirali po selima, mi svake godine sada imamo uštedu preko 5 miliona, jer smo ranije te ulice zasipali, sređivali, to košta ljudi. Evo sada to ne radimo već 3-4 godine, mi smo uštedili 15 miliona. Tako da to ima svrhu i to treba raditi. Mislim da je malo neozbiljno, rekao bih čak i zlobno reći, dolazi, ako sam ja dobro shvatio, dolazi potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović da otvori 500 metara puta. Nije 500 nego 20 nešto kilometara i za mene je velika čast što je potpredsjednik vlade Srbije došao sa čitavim kabinetom da to uradi. I što smo tada dobili obećanje i za kanalizaciju oko Srebrnog jezera, koja vredi 9 miliona evra, za šetnu... Za šetnu biciklističku stazu od Rama do Zatonja, za put Makce Triprode. To su kapitalne stvari za nas. I tako se grada odnosi. I ja sam veoma zadovoljan kako smo komunikaciju napravili sa republičkim organima, sa predsjednikom države, sa vladom Republike Srbije. Evo, čisto da znate, 2. marta dolazi premijer Ana Brnabić da otvori Moravsku tvrđavu. Ja sam srećan što se to dešava. To je za jednu malu opštinu velika stvar. Mi treba da budemo zadovoljni što se to dešava u ovoj opštini. I da probamo da što više sredstava izvučemo. Tu se slažem, neko je rekao, mi skroman budžet imamo. Ali smo zato negde oko 25-30 miliona evra za ovih 4 godine dobili za razne investicije u opštini Veliko Gradište. I halu, i tereni, i asfalt, i vodovod, i tako dalje, i tako dalje. Pričamo da imamo samo 2 sela za vodovod. Nije tačno. Evo Milunka rekla, imamo Stiški vodovod, gde sva 3 sela imaju mogućnosti, gde je Kurjače priključilo, gde Majlovac i Sirako imaju mogućnosti da krenu sa priključcima i ja očekujem da se to krene što pre. Imamo 4 sela, čini mi se, koje je Dunav preuzeo i da to sada funkcioniše vrlo dobro. Tako da su to mnogo važne stvari koje treba pošteno sagledati. Ja hoću političku borbu, razumijem sve, hoću da pričamo, ali istina samo jedna. Istina ne može da se sakrije. Prema tome, i drugo bi zamolio. Stvarno mi smeta kada ljudi koji nemaju pojma o asfaltu, cene, kvalitet asfalta, debljinu, mi ćemo sada da počnemo i da vozimo avione, ljudi koji završili srednju školu, vozimo avione, vozimo helikoptere, daj bre da se bavimo svojim poslom, daj da radimo kako treba taj posao i taj posao mi radimo kako radimo. A pustimo ljude i da tražimo odgovornost, ja se tu slažem, da tražimo odgovornost, a ne da kažemo taj put ne valja ništa, loši asfalt, ja nemam pojma da li to loše dobro. Niti se bavim tim. Ima ljudi koji primaju platu za to i možemo da tražimo od njih odgovornost ako se to pokaže sutra da je loše. A najopasnije je kad je čovek stručan za sve, taj onda ništa ne zna. I na kraju svi ovi podaci, izveštaji, o tome gde su sredstva utrošena, o tome šta je gde urađeno, su na sajtu opštine, bili su na ovoj skupštini, Ler je dao izveštaj o radu, u više navrata o tome pričano, prema tome svi koje šta interesuje mogu da uđu na sajt, da, sajtu javnih nabavki, da vide gde je šta urađeno. I nemoj da budemo grešni prema ljubimu.
kada smo asfaltirali ulice po selu, moja želja, a mi smo pričali o tome i doneli odluku i mislim da je odluka bila odlična, dobra. Želeli smo da malo pokušamo da i te ljude na neki način dovedemo u situaciju da sakupe nešto sredstava, da i oni učestvuju u tome. Ja moram da pohvalim nekoliko sela, pre svega Dođošnicu, koja je sakupila, ja mislim, preko 90.000 evra i asfaltirala skoro celo selo. Zatim Ljubinje koje je sakupilo preko 60.000 evra, gde su asfaltirali dobar deo sela, Češljevu baru koja je pored ovoga za crku sakupila negdje oko 100.000 evra i za ulicu neki 30 i Pečanicu koja je sakupila jedan deo pare i asfaltirala svoje ulice. Prema tome, nemoj da iznosimo neistine za ovom govornicom, jer sve to može da se proveri i evo ja pričam ono što jeste, možete da uđete na sajt, da zovete da vidite podatke. Jer ove društvene mreže, kad smo već kod toga, ja moram da kažem još jednu stvar koja je vrlo bitna i koja je ovih dana izazvala pometnju u gradu i kod građana, društvene mreže koja je uglavnom, pogotovo Topolovnik News, koji je uglavnom 90 i nešto posto govori na istinu, je pisao o dolasku migranata u Veliko Gradište. Jedna lažna, vjerovatna, mi uopšte ništa ne znamo o tome, a ako hoćemo da budemo dobronamerni, ja ću da izdam izvanično saopštenje danas, ali možete da pogledate samo trenutak, sajt gde kaže, zvaničan sajt, da je ministar Zoran Đorđević potpisao sa direktorom kancelarije Nemačke razvojne banke KfW u Srbiji, Arne Grosom, potpisali su izmene sporazuma o finansiranju i tako dalje, 20,8 miliona evra i pominju se opštine u kojima će to da se desi. To su Beočin, Bujanovac, Žabari, Bosilegrad, Leskovac, Dimitrovgrad, Surdulica i Šid. Prema tome, to je priča o istini koje ponose društvene mreže i kao i do sada više puta pokazuje se da je laž. A naravno i vidjet ćemo. Hvala. Da li se još neko javlja za ove tačke dnevnog reda? Vi ste iskoristili dva puta. Nemate pravo na repliku. Ja ste hvala što već. Nemate pravo. Pažljivo sam slušao Vlado dva puta. Nemate pravo na repliku. O kom odboru? Opet dobila odgovor na prethodno moje izlaganje da mi nismo stručnjaci, vi niste stručnjaci, svi naše nisu stručnjaci, a svi radimo. Tako? Znači, ja kad kažem da je asfaltiran put i da se posle nekoliko dana seče da bi se napravila priključak sa kanalizacijom, onda je to uništavanje materijala, zato ne možemo biti stručnjak. Nek me zanima koliko je delo, ja mogu i da ga merim, ali ne bi se o tome kako je ja sam vas godinama molila, svratite malo do nekih ulica gde ne prolazite autom, vidite, glavno znam. Znači, prođite malo ove sporedne ulice i pogledajte šta se tamo sve dešava, koliko smeća tamo ima. Evo, juče brzo su sponili, sam na Goraščaru našla mrtvu mačku Leša sa smećem direktno pored dječjeg igrališta, gde još i kablovi sa onom kioskom mislim. Znači, prođite malo i ove sporedne ulice da vidite kako to izgleda. I to nije nikakav napad, niti ja držim ovde politički govor. Ja živim ovde i provedete ovde dan, a onda ovde zakupite. A ja moram da živim ovde, ne moram, ja želim. Znači, prođite malo sve te sporedne ulice i pogledajte na što one liče. E, onda možemo da pričamo, istina je samo jedna, to stalno na ponavljate, znam tu rečenicu, kerovi ne postoje, ne psi. Znači, ta istina je samo jedna.
Da, jeste. Tu ste apsolutno pravi, jer istina je samo jedna. I zato bih vas zamolila kao predsjednik opštine, i to dobronamerno, da skrenete malo u sve ove sporedne ljudi. Da vidite šta se tamo dešava. Da vidite razvaljene lupe na dečjim igralištima, da vidite pune kante, smeća, da vidite smeće na sve strane, samo kad skrenete malo levo i desno od glavne ulice, to je to. I to nije politička priča, nego je to kvalitet života koji ja želim da imamo. Jer živimo ovdje i želimo. Znači, to uopće nije nikakva politička priča. A to što sam rekla za ministra, znači, ja se ne dičim s time što ona došla. Vi se dičite, svako ima svoje pravo, ima svoje mišljenje, što se toga tiče. Znači, to niti je napad na vas, baš me briga da će dođe premijerka, ja hoću da imam kvalitetan život od druga za što, gdje ja ću. A ona neka dolazi, nemam ništa preti toga. Zašto bi to hvalila? Ona je ljudi pod drugim opštinama. Znači, ja želim samo, to je suština, kvalitetan život ovdje u ovom gradu gdje živim, a to sigurno i ovi odbornici koji žive na selu isto to žele. I ništa više. Samo to tražamo. Kolegice, vreme, 3 minuta, Vlada Dačić, replika. Gospodin Bogičić je potpuno pravo, ja je lepo to sve objasnila, neću tu da se ponavljam, samo kraće. Znači, ja sam vrlo jasno rekao i na neki način, ako hoćete, pitam. Reče gospodin Bogičić, 20 godina mi se zalažemo da se, pa zašto pobogu 20 godina treba da se nešto, jer se ja putura. Evo, uzeli ste tih 150 miliona, ja kažem, glasam se za to, ok. Zašto nismo uradili te pute od tih 150 miliona? Pa onda ove uličice kojima prolazi 3 auta predsjedniče. Onda to. Ja samo kažem da je nešto sve ovo što sledi nelogično ovaj. Ne znam što sve pogrešno u ovom što ja pričam. Možda vas malo nevjerali. Ja to moram da kažem jer se prosto ne slažem sa načinom kako se radi. Znači, završite ta dva bitna puta, pa od onih ostataka vidjet ćemo da li će građani da učestvuju, koliko imamo, šta imamo. Kad nam se nađe neke više, da će mogli u budžetu, pa uradimo i tu neku uličicu gdje će proći 3 auta. Zašto sad ostavljamo na kraju i to deli deo jedan tih bitnih puteva koje 20 godina kao pokušavamo da zvatimo. Ja sam to rekao, meni je to nelogično. Ništa drugo. Znači sve mogu da razumijem, ali nelogično. Stvarno ja ne bi trebalo rekao. Možda, ok, nisam stručan, pa mi ne razumemo u redu. Tako da, kažem, nije, što se tiče društvenih mreža, ja sam se pozvao na to da je neko napisao to što je napisao. I rekao sam, ja ne smatram tog čovjeka baš na obavešteni, ako on laže, kaže da laže, nije sporno, ali nemojte da baš društvene mreže toliko ne podao šta radite. Vi imate sada situaciju, recimo, da se predsjednik Amerike oglašava na Twitteru i tako da. Pa promenili ste, promenili ste i društvene mreže, da se tu piše svašta. I piše se, to nije sporno, ne kažem da tu sve istina, to vam poslao. Ali neko je napisao da 12 miliona sam ti rekao, ljubi ljubi. Vi ste rekli da su skupili 6 miliona, da, 60 miliona, to je 5 miliona, tako? Oko 5 miliona. Znači, ostalo je otišlo i 6-7 je opet dovoljno mnogo, ali dobro. Nije sporno. Znači, ovo što vam kažem, ja nisam naravno ne merio asfalt ni procenio kvalitet, ja vam prenosim reakcije naroda. Pa ja tu živim, pričam sa nekim ovdje, vidim šta ljudi misle i šta kažem. Naravno da onaj koji je uradio neki posao smatra da je dobro uradio, da je uradio najbolje što može. Ali treba da čujemo i šta drugi misle to. Nije baš svaka kritika zlonamerna. Nije. Znači, ja sam uvek kritikovan sa tom namerom da se popravimo i da svi zajedno budemo bolji. I da meni bude čast da sam deo ove skupštine i učestvujemo jedan brat. A ne da je budu sramota sam nigde pojavio. Samo to stalno pričam, ne znam da li me razumete. Mislim da moramo dosta da se popravimo i neki ljudi stvarno ne treba da budu tu više. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Bogatačke. Tako je. Ja sam što. Ne.
za ruku odmah za ključno su prečestu. Poštovano predsjedništvo, poštovani odbori i kolege, i bilo bi u redu, jel, da ja kao neko ko živi u selu Desinje, ko svakog dana prolazi tim putem Kamijevo Desinje, podrži i pohvali ovaj korak, jel. Kada smo pre 4 godine pričali šta su prioriteti za selo Desinje, svakako jedna od sugestija je bila asfaltiranje, znači dela puta u želja je da se... Gospođo Blažević, izvinite malo vas. Asfaltira, jel? Sudno, izvinite, za ustavno vreme. Ja vas molim, kad vi izađete za govornicu, ja se trudim da bude tišina. Tako vas molim da poštujete svakog koji izađe za govornicu da se čuje. Izvolite, stara. Kao što sam spomenula, znači jedna od sugestija je bila asfaltiranje puta Kamijevo Desinje. Takođe, jako je bitno i održavanje puta Desinje Majlovac. To dosta Desničanima pomaže da, znači put ka Požarevcu dosta se gradi. Tako da, eto, i to je znači jedna sugestija bila. Krenuli smo polako. Nek to bude sada znači deo puta Kamijevo Desinje. Kada se budu stvorili uslovi, ja nadamo se da će se stvoriti, očekujemo i dalje da se nešto odradi, tako da, eto, drago nam je, znači da smo se malo okrenuli i ovom kraju. Tako da, u svakom slučaju, naravno, podržavam. Hvala, Suzana. Da li si još neko javio za reč? Niko? Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog odluke o zaduživanju opštine Veliko Gradište. Ko je za? Konstatujem da je sa 26 glasova za odluka doneta.
Šesta tačka je predlog odluke o usvajanju lokalnog akcionog plana za zapošljavanje opštine Veliko Gradište za 2020. godinu. Otvaram pretres, da li neko želi reč? Izvolite, kolega Dačiću. Zapošljavanje je uvek bitna tema u našoj opštini, naročito jer imamo, to je u ovom prvom delu plana i se jasno može videti, imamo zabrinjavajuću statistiku koja se tiče naglog smanjenja broja stanovnika u našoj opštini i to može da bude naravno i neki negativni prirodni priraštaj u jednom veće smrtnosti starosti stanovništva. Međutim, jasno se više nego ikad prepoznaje jedan drugi razlog, a to je napuštanje ove opštine, a i nažalost i ove države, iz ekonomskih razloga i naravno što među mlađom populacijom, što nikako nije dobro. Taj trend naravno postoji već nekoliko decenija, nije to ništa novo, mi smo jedna od opština koja je po tome i poznata. Čak i na prošlom popisu smo imali prilike da vidimo da nam više od 6.000 građana na primjeru radimo s nas, ali ja nekako imam utisak da se ta situacija pogoršava i da je ta cifra sve veća i veća. Ovih dana možemo da vidimo i da čujemo, ne znam od koga potiče ta informacija, ne znam da li je tačna, ali uveliko se priča o tome da smo da je grad u Veliko Gradište spao ispod 3.000 stanovnika, ili to negde oko 3.000, sa nekih 5.800, to ima i u ovom dokumentu, koje je bilo na prošlom popisu. Kažem, to je vrlo zabrinjavajuće, znam nekolicinu mladih ljudi koji su sada odjednom na nekoj Malti tamo i tamo rade, tamo su se veselili, otkud se odjednom ispali ta Malta, obećena zemlja, a da ne pričamo o martu mesecu kada Nemačka otvara svoje granice, još više, šta će od nas ovde ostati, veliko pitanje. Zato kažem, vrlo bitna tema zapošljavanje i nažalost, opet moram da kritikujem ovaj plan i ove odluke. Ne znam što to radi namerno, zato što tako hoću, već prosto moram. Jer 20 strana ima ovaj plan zapošljavanja. Znate gde su mere? Kao? Dve strana. Sve ostalo je statistika, nabrajanje i objašnjavanje mera koje su iz nacionalnog akcionog plana, koje sprovodi nacionalna služba za zapošljavanje. To je nekih 15 strana, nekoliko strana je statistike koje sam pričao i dve strane o tome kako ćemo i šta ćemo mi da radimo i kako da to sprečimo. Ono što je potrebno razumijajući u ovom planu, to je 1.200.000 kao novac, 1.200.000 dinara kao novac opredeljen za ove mere. I dve mere, to su ovi pripravnici ili stručno osposobljavanje, ne znam čini se da je tako ovo navedeno, i ova pomoć od 220.000 dinara za zapošljavanje slabo zapošljivih lica, sa 1.200.000, to je 4-5 lica. I tu se sva priča naša, što se tiče zapošljavanja, završava. Šta raditi, to je vrlo kompleksno pitanje. Mnogo toga treba uraditi da bi se ljudi ovdje zadržali i da bi se pospešilo zapošljavanje. Ja ne znam, niti to može za jednu godinu, niti to može jednim akcijnim planom, ali ja nisam vidio ovdje neku ozbiljnu analizu, neki ozbiljan skup mera, ozbiljan plan i ozbiljno opredeljen novac za ovu svrhu. Naveli smo da je ponovo da je turizam neka grana, bitna grana koju računamo, slažem se, ali nisam baš siguran da turizam možda bude glavna grana i motor svega u ovoj opštini. Nigde u Srbiji, možda nekoliko opština, ali Gradište za sad nije na tom nivou, potrebno su mnogo veće ulaganja u turizam, da bi to postalo glavna poljoprivredna grana.
Mada kažem, ja mislim da, to, da je to vrlo teško ostvarivo, jer manje više se mi svodimo na te, da kažem, vikend turizam i neće to u skorijem vremenu prevazići u nešto mnogo ozbiljnije, to su sigurno. Poljoprivredu stalno pominjemo kao granu broj 2 i tu je situacija vrlo loša, znači ja ne vidim vrlo mali broj mlađih ljudi koji imaju želju da ostanu na selu i nešto tu rade, većina odlazi, ovo poljoprivrede što imamo to je počiva na ovim starijim ljudima koji šta drugo da rade, ništa drugo ne znaju i niti mogu. I dok on, evo, došao, dok oni se neko što se oko toga budu popćali, tako to će postojati, posle toga teško. Znači, ne vidim u ovom planu ništa konkretno i to je ono što zanimljamo. Hvala. Gde reći ste, Evela? Poštovano predsjedništvo, poštovani predsjedniče, cijenjeni odbornici i direktori javnih ustanova koji su ovdje sa nama da podelimo mišljenje o radu. Ja nisam planirala da se javim po ovom dnevnom redu ove tačke, ali su me neke stvari naterale na to s obzirom da već godinama imamo drugačije podatke, da stvarnost ponekad demantuje ovakve podatke, i da se onda čovjek nalazi u dilemi šta je od toga tačno. A ovakvi izvještaji trebalo bi da budu tačni. Prosečna zarada za opštinu u opštini Veliko Gradište po zaposlenom za oktobar mesec 2019. iznosila je 42.605 dinara ili 8,93% veća zarada od oktobra meseca 2018. Ja ne znam odakle taj podatak, jer prosečna zarada u Braničevskom okrugu je 51.047, tako da nekako mi to malo sumnjivo. Dalje, opština Veliko Gradište prema popisu stanovništva iz 2011. godine imala 17.610. Ovo je posebno cifra koja me inspirisala da se javim za reč. 2011. mi smo imali izbore 2012. pa 2016. Tada smo tvrdili da ima manje od 20.000 stanovnika i da ne treba da skupljamo 1050 potpisa. Međutim, demantovali su nas i mi do 2016. godine, odnosno i za 2016. vodili smo se da imamo preko 20.000 stanovnika. Odakle je sada podatak da smo još 2011. imali 17.610. Znači, ta cifra me je naročito inspirisalo da se javim za ovu reč, za ovu govor, upravo zbog toga što smatram da tu nešto nije u redu. Ili taj podatak od 17.000 nije tačan, ili svi podaci koji su bazirani na tom podatku nisu tačni. Znači, jednostavno nešto tu nije u redu. Zatim, ovdje stoji prema podacima kojima raspolaže Odeljenje za privredni i ekonomski razvoj dijaspore opštine Veliko Gradište, na radu inostranstvu nalazi 23% ukupnog stanovništva. To je skoro četvrtina opštine Veliko Gradište. Jako velika cifra i zabrinjavajuća kada je u pitanju sve ono što se trenutno dešava u društvenom i političkom životu. Kada je u pitanju struktura nezaposlenosti, 76 lica je sa višom i visokom stručnom spremom, jako mnogo. Uvek je ranije bila najveća cifra sa srednjom i nekvalifikovanom, međutim sada imamo i veliki broj lica sa visokom i višom stručnom spremom. 386 lica sa srednjom stručnom spremom i 435 lica sa prvim i drugim stepenom stručnosti. Pronađem gde sam zadržao, da se previše ne angažujem oko toga. Kaže se o mišljenju, kada je u pitanju ovaj akcioni plan, da treba da podržimo taj plan, a evo šta je u tom planu. Evaluacija LAPA, opštine Veliko Gradište, zapošljavanje za 2019. godinu. Kaže mera, i ukupna finansijska sredstva.
javni radovi, broj zaposlenih lica i meseca angažovanja. Mi ne znamo koliko će biti taj broj zaposlenih lica i koliko će meseci biti angažovani. Znamo da su ukupna sredstva 784.000, da od toga opština daje 400, a 384 daje nacionalna služba za zapošljavanje. Znači, ne znamo koliko će lica biti i koliko. Kakav je onda to plan, ako se nije planiralo koliko lica, koliko meseci, koji su to radovi, da to bude pokrivano novčano. Zatim, tabela mere i aktivnosti za realizaciju lokalnog akcionog plana zapošljavanja opštine Velikog Gradišta za 2009. Stručna praksa. Broj učesnika u programu stručne prakse. Nema broja učesnika. Subvencija, ukupna finansijska sredstva bez određenog broja su 1.570.000, od toga opština 800.000, a nacionalna služba zapošljavanja 770.000. Subvencija za zapošljavanje teže zapošljivih lica, broj zaposlenih lica i meseci angažovanja, nema broj lica i nema koliko meseci, samo se zna cifra 785.000 i 400.000, od toga 400.000 opština, 385.000 nacionalna služba za zapošljavanje. Prema tome, ovo su podaci koji nisu precizirani da bismo mi mogli da sagledamo koji su krajnji efekti ovakvog jednog plana. I zato ja smatram da ovo na kraju što stoji, Lokalni savez za zapošljavanje nakon analize nacrta lokalnog akcionog plana za zapošljavanje opštine Velikog Gradišta za 2020. godinu daje mišljenje u usaglašenosti lokalnog akcionog plana za zapošljavanje opštine Velikog Gradišta sa strateškim dokumentima. Evo završavam, ne sumnjam da je usaglašen, ali mi nemamo vidljive podatke koliko će lica, koliko meseci, za koje radove biti angažovani za sredstva koja se Gospodine predsjedniče, uvaženo predsjedništvo, kolega odbornici, i ja nisam mislio da se javim na ovu tačku, ali bih probao, pošto je gospodin Ljubinka već spomenula broj građana, probao mi, pošto sam ja to 2012. godine sa godinu dana napisivao sa ministarstvom lokalne samouprave, probat ću malo pojašnjenja radi da kažem. Ta cifra u popisu od 2011. odnosila se na 17.600 i ne znam tačno koliko građana starijih od 16 godina. Znači, ne samo punoletnih koji glasaju, nego starijih od 16 godina. Ta cifra je posle bila, ja sam dobio, korigovana na još manju cifru za 2012. Ili, međutim, onda 2012. u biračkom spisku je bilo 20.860 i nekoliko punoletnih. A za izbore 2016. godine da je broj porastao čak na 21.000 i nešto malo preko toga. I sad, koja je to ispoštovana procedura, ja stvarno ne znam. Ali mislim, mi zbog toga nikako nemamo tačnu predstavu koliko ovde ima građana i koliko ima punoletnih, koliko ima tih do 16 godina starosti. Stvarno bi bilo dobro da se svežno radio sam, koliko sam nezvanično čuo, sada ili zvanično ima manje od 20.000 građana upisanih u biračke spiskove. To je sve što o tome znam. Zahvaljujem. Hvala. Dame i gospodo odbornici, čisto da ne ostane razjašnjeno. Nije tačno ovaj podatak što je dr. Istić rekao da je to, da su to starije od 16 godina. Bio je popis stanovništva da je u Gradištu popisano 23.920 stanovnika popisano. Od toga u dijaspori ima skoro 6.000, 5 i nešto. 17.500 ima ovde. Znači, tu su i deca i starije od 16 godina, znači svi koji žive ovde. I to se zna.
To zato puni onaj podatak kada imamo, sada čini mi se da imamo blizu 20.800 birača. Do prošle izbora smo imali preko 20. I zato puni, čak su i novine pisale, evo, kako se kradu izbore, što nema veze. Ti ljudi koji su u dijaspori imaju pravo glasa. I oni imaju pravo da dođu ovde kad su izbori da glasaju. Prema tome, zvanično u ovoj opštini ima 23.000 i nešto stanovnika, od toga imamo 5.000 i nešto van u inostranstvu. Što se tiče plate, podaci su ovde uzeti iz statistike. Znači, ovo su zvanični statistički podaci i za prosek plate u Gradištu i za prosek plate u Republiku, odnosno u Braničevskom okrugu. Mene raduje druga stvar što imamo pojavu. Teška je situacija, sigurno i mnogo ljudi otišlo vani, ali imamo pojavu da se pojedinci polako vraćaju. Nije to mnogo, ali imamo već nekoliko slučajeva, njih 4-5, recimo čovjek koji se vratio i švajcarski napravio farmu koka nosilja, imamo na jezeru njih nekoliko, jedan iz Zatulje koji se vratio napravio turističku agenciju, neki su napravili apartmane, izdaju itd. To je dobra stvar i to treba razvijati i negovati u narednom periodu. Ja nisam čuo ovde, lepo što pričamo ovako i to naravno može da pomogne, ali bih voleo da čujem i konkretne predloge. Ne samo izađemo i štitikujemo, izvučemo deo iz priče, a ne kažemo ono što daje Republika. Vrlo velike stimulativne sredstva daje Republika. Uđite na sajt Fonda za razvoj, uđite na sajt Ministarstva privrede, uđite na sajt Zavoda za zapošljavanje i tako dalje, i tako dalje. Ministarstva turizma, svuda ima bespovratna sredstva, ima sredstva, Ministarstvo poljoprivrede, ima sredstva sa vrlo povoljnim kreditima, sa grejs periodom od godinu, od dve dana. Prema tome, oni koji žele da uđu u neki biznis, mogu da nađu sebe tu i da nađu gde će da konkurišu i da dobiju određena sredstva i bespovratno i u vidu kredita. Tako da i to treba reći, i to je vrlo značajna stavka. Takođe treba reći još jednu stvar, što je istina. Mi imamo nekoliko firmi ovde koje traže radnike. Ja sam nešto drugo pomenuo da ovaj čovjek koji ima klanjač u Braničevu, koji posadio voće u Ostrovu, konstantno traži 100 radnika, ima 200 hektara i nešto voća. Fabrika torti kolača Eskom konstantno traži 50 radnika. Prema tome, mogu neki da nađu sebe i da idu tamo da rade. Imamo situaciju da je fabrika ulja proradila, što je velika stvar i što se dobro odražava na život u našoj opštini, da ne pričam, 80 ljudi radi direktno, indirektno koja koristi i tako dalje. Vrlo smo blizu da realizujemo projekat prodaje čelika. Iz stečaja fabrika se prodaje i ja sam sa jednim zainteresovanim vodio u Ministarstvo privrede i ukoliko se desi da on kupi čelik, naravno ide na javnu licitaciju, imaće podršku od Ministarstva privrede, naravno pod uslov da zaposli 50 radnika, što je u pismu namere izrazio spremnost, imaće podršku od Ministarstva privrede blizu 300.000 evra. Prema tome, ima stimulacije, samo treba ljudi da nađu sebe u tome. I na kraju, ljudi, mislim da je turizam glavna grana ove opštine. Svi koji tako misle drugačije, mislim da se grdno varaju. To nam pokazuju rezultati u zadnjih 10. godine, koji su svake godine u uzlaznoj putanji, to najbolje zna Dajana, i broj noćenja, i broj dolazaka, pogotovo u ovoj godini gde je otprilike za 20% veće nego prošle godine, zahvaljujući pre svega i jednoj i drugoj tvrđavi, ali i verskom turizmu, manastir Mirnik i manastir Kureč. Tako da, treba razvijati turizam i to mora da bude prioritetna grana ove opštine. Hvala. Apsolutno ste u pravu. Ne sad ovako. Ali, nije tačno da je turizam glavna grana, nego je poljoprivreda glavna grana. Mi imamo 24 sela,
koja nisu dovoljno subvencionisana, naravno to ne poljoprivrednike, ne volim da čuje to i ode. Dobro, nema vez. U svakom slučaju, mislim da je jedan deo rad turizam, kao opština iz budžeta uložimo mnogo u Srebrno jezero. Moje pitanje je sada, šta grad i sela dobijaju od toga? A poljoprivreda je, koliko se sjećam, u budžetu je bilo nešto izdvojeno samo 8% i tako nešto od budžeta. Koliko? Dobro, ne znam da koliko je ja govorim u procentu. Da se ne bi primiti. Znači, u svakom slučaju, za poljoprivredu je jako, jako malo dalo. Prema onome što se dalo za turizam. Mi pričamo ovdje o fabrikama, mislim da se stvarno ne razumijem, to me podsjeća nešto od 60. i 70. godine, grad bi trebalo da bude kulturni centar ovog, kao što ste naglasili u tom materijalu. Kulturni centar, turizam i poljoprivreda. Znači, poljoprivreda je kod nas sa 24 sela, trebalo bi da bude jedna trećina. Ja to stvarno ozbiljno mislim. E onda ne bi imali to da nam mladi odlaze, ne bi imali neobrađena zemljišta, ne bi imali sve te situacije da jedan seljak ne može da preživi, da ne može čak i socijalno da plati. Imam jednu familiju koju sada podržavam, znači oni nemaju ništa, a imaju zemljište, ali ne mogu ni da zarade ni za hleb. Znači, ja stvarno, taj turizam, sve je lepo i ja mislim da je vlada, ne znam to rekao, to je vikend turizam. Znači, dođu na sat vremena, pensioneri, škole, sve je to lepo. Nema ništa protiv toga. Ali to nije, možda će to da se promeni, evo mi ime predsjednik, možda će to da se promeni kad dobijemo taj aerodrom. Međunarodni aerodrom će biti na jezeru, super, onda će nam sljedeći ovdje 10 i napunit ćemo cijelo jezero za turizam. Znači, ja to sada, stvarno malo, ja volim da malo onako potpunčujem koji od mene. Znači, ne, volim mene. Znači, tako je da ja se ne slažem sa time što je predsjednik rekao. Ne može turizam da bude jedina grana. To možda može tamo negdje na moru i tako dalje, ali mi ima opet to okruženje naše oko grada, gdje su 24 sela. Prije, ne znam ko je, rekao je, u Ljubinju umire. Grad umire, odlaze mladi ljudi. Znači, šta nam to prinosi taj turizam? Znači, turističko mjesto mora da se neguje, a Gradište je glavno u tome svemu, a ne Srebrno jezero. Vi imate, tu sam jednom rekla, i završit ću, u Vodiću, Turistička organizacija Srbije, gdje se hvali Požarevac, tamo tako to piše, pa ja bi stvarno napisala jedan takav demant, da je Srebrno jezero prvo blizu Požarevca. Veliko Gradište se uopće ne pominje. Ko je to dozvolio da se to desi, ja to stvarno ne znam. Ali ja stvarno vas molim da se držite teme. Ja se držim teme, da se radi o turizmu. Mi se reklamiraju, vidite ko se još uroći, nemojte me prekidate. Znači, ovdje se radi o turizmu. Ovdje se radi o turizmu, jer je predsjednik rekao da je turistička grana glavni. Ja sam to sada, ja govorim o turizmu. I ne skrećem sa teme. Znači, tako je da ako mi ne raspodelimo u idućem periodu taj budžet na drugačiji način i da pomognemo, i ovo sad opet nemoj da kažem da je politički govor, ja to stvarno mislim, nema veze sa politikom. Ako mi ne pomognemo našim poljoprivrednicima i selima da ostanu tamo i da obrađuju svoju zemlju, jer svi se tičemo sa Srbijom, onda će sela izumio, neće živiti više. Treba nam još 20 godina i nešto će sela u Gradište. Znači, to je moje mišljenje, a vi sada vidite kako ćete to da rešite, ali ja se ne vjerujem. Hvala vam. Hvala. Da li se još neko? Ja bih nikad nisam zato da razvodnjava ovu situaciju. Ovo je vrlo bitna i tema, vrlo bitna tema za našu opštinu. Veliki broj ljudi nema posao, živi na ivici egzistencije, pa čak i oni koji imaju i veliko mala primanja.
ja se izvinjavam, predsjednik je rekao da je ovo samo gradište. Ja, pošto je ovo radila služba za zapošljavanje, ja pretpostavljam da je ovo cifra koja se vezuje za celu opštinu nezaposlenih lica. Znači, sva lica koja su nezaposlena, ne samo gradište. Tako da, u tom smislu smatram da je to ozbiljna tema, da ovo o čemu ste vi govorili, potpuno ste u pravu. Mi smo i osnovali odeljenja ugostitelja da bismo rešili problem ugostiteljskih radnika, da bi meni Dimčić pre 20 meseca rekao, ako imate nekog konobara, molim vas, pošaljite. Da li je moguće da je Gradište spalo na to da nema konobare? A već 10 i više 15 godina školujemo konobare. Znači, uložili smo upravo u njih da bi Gradište rešilo problem turizma na ovaj način da ima stručni kadar za turizam. Znači, ako je već to problem, ako znamo, zašto u akcioni plan nije uvrstio i tu mogućnost da se ovi ljudi koji su na zavodu za zapošljavanje, koji žele da se preorijentišu, da se preorijentišu za zanimanja koja su potrebna Gradištu. O tome sam ja govorila, znači nije moj govor bio kritika, moj govor je bio konstruktivno rešavanje problema ako hoćemo da ga rešimo sa ovim parama koji smo mogli da izdvojimo. Možda je trebalo i više, ali mi nemamo više, pretpostavljam. Ali ova sredstva koja su izdvojena treba da se ulože, da imaju krajnji efekat za dobrobit onih koji će se zaposliti, ostati u radnom odnosu i za firme koje vape za tim stručnim kadrom. Svi na jezeru traže konobar, svi u Gradištu traže konobar. Znači, jednostavno, pretpostavljam da imate i druge podatke. Ja ovaj podatak ne bih znala da me Dinčić nije molio da mu pošaljem nekog svršenog učenika ili priučenog učenika. I čak mi je rekao, nema veze ako nema pojma sa tim, ja ću ga naučiti. Znači, u tom smislu je bila moja sugestija, dajte da se konkretizuje taj akcioni plan, koliko ljudi, za koje zanimanja, kako, na koji način izvršiti ovo. Evo to, znači nije kritika nečega što je dobro zamišljeno, ali nije do kraja izvedeno onako kako bi trebalo da bismo mi kao odbornici znali efekte ovoga što je ovde planirano. Hvala. Izvolite. Dame i gospodo odbornici, očigledno sam gospođi Bogičić ja danas neka inspiracija i čerpnica. Zaista dobre diskusije, ja sam malo pre rekao, ali daj da stvarno kažem ono što ja nijednom momentu nisam rekao je turizam jedina grana. Ali od turizma zavise mnoge stvari, ako to ne shvatimo, ljudi, mi smo imali ove godine 130.000 noćenja na jezeru. Preko jezera prođe godišnje negde oko 700.000 ljudi. Ti ljudi mora da jedu, mora da kupe nešto, da potroše neku paru. Neće onda kupi sina da ide u Zaječar da kupi, a dođu u Gradište. Pogledajte, ajde stvarno da budemo realni. Mi da nemamo jezera, bili bi grad kao, ne pocenjujem nikoga, nemoj da mi zamere, kao ovi koji nemaju jezera, ajde da me pominjem jedan. Leti živi Gradište i pijaca, i grad, i muzej, i biblioteke, i svašta nešto. To je realno, brati, da budemo realni. Znači, veza turizma i poljoprivrede mora da postoji, brati. Jedni turizam će da povuče poljoprivredu. Na drugoj strani, nemoj da odvajamo grad i jezik. To je jedna celina. Prema tome, tako treba posmatrati, zato smo i otvorili muzej, zato imamo i galerije slike, i zato smo i ovaj hodnik srednji uopšteni, zato ćemo da sređujemo trg, glavnu ulicu i tako dalje. Ja bih volao da sve blista, naravno te proklete pare su uvek manje. Rekao sam da ovde u ovom programu imate tačno 3/1, 3/2, 3/3, sve piše šta ima. Ima program stručne prakse, ima program pripravnika za mlade sa visokim obrazovanjem, što nudi zdravo tržište rada. Program pripravnika za nezaposlene srednje obrazovanje. Program sticanja praktičnih znanja za nekvalifikovana lica, prekvalifikacije itd. Znači, sve ima, pored onoga što sam ja govorio za Ministarstvo poljoprivrede, Fond za razvoj, itd.
samo da ljudi nađu sebe, da malo sebe kuju. Ja moram da vam ispričam jedan slučaj gde se pojavili IPARD fondovi i gde se nude ogromna sredstva. Mi očigledno smo malo spremni, da ne budem baš grupa da kažem, nespremni za IPARD fondove. Naše odelenje je Jasmina i njena grupa ljudi pre 3-4 godine napravila edukaciju za jedno 50-70 poljoprivrednih proizvođača da im ukažemo šta ih čeka za IPARD fondove. Znači, moraju da se udružuju, da ne može sa 50 hektara voća da konkuriše, mora da ima 3 hektara. Znači, da stimulišemo da se udružuju. Pripremili smo ekipu koja bi im pomogla kod toga. Imamo referente koji im popunjava prijave za domaćinstva, pomaže kod kredita, kod subvencije itd. itd. Verujte da ni jedan naš zahtev sa ovog terena nije otišao prema IPARD fondovima. Što nije dobro. Ima ogromna sredstva za hladnjače, za traktore, za mehanizaciju, za svašta nešto. Evo ja sada koristim priliku da pozovem te ljude, dođete u naš lokalni ekonomski razvoj, maksimalno će da nađete na pomoć, da se organizujemo, da probaju ti naši poljoprivrednici, ljudi koji otvaraju firme. Ja sam malo pre rekao, ja sam se iznenadio i ja ne sam dovoljno u tome. Kad sam odveo čoveka u ministarstvo privrede i nas primio pomoćnik ministra i kad je čoveku rekao za 50 radnika koje treba da uposli u naredne dve godine i uslove da ih drži dve godine, dobit će blizu 300.000 evra. Nije to malo par. Jedna veliki stimulans da može čovjek da počne da radi. Prema tome, svi koji žele nešto da rade, neka se javi, neka dođe kod mene, kod u lokalni ekonomski razvoj, maksimalno će da pomognemo da se nešto radi. Hvala. Imam repliku. Prva replika, pa Vlada Zajčić. Ja ne znam zašto ste mi lopite odgovarali, mi se slažemo. Ja samo sam tražila da za poljoprivredu, da bi zadržali ljude u selima, obrađaju svoju zemlju, da se izveći budžet, da se planira više dana. O sada, da je to sastavni deo, slažemo se. Znači, ovo što ste rekli, znači, ovo je pogovor podatak što se IPARD fondova tiče. Znači, niko nije javio. Pa nema niko da se javio. Jer njima se to ne isplati. Ne isplati im se, jer nisu tu. To su većinom domaćinstva, i ja sam išla po tim selima, mislim, to su većinom stara domaćinstva, baka, deka, ostali tu, mladi su otišli ili u gradove u Srbiji, ili su otišli u inostranstvo. Ajde, budemo isti. I kako će oni sada nešto tu da konkurišu za IPARD fondove? Ne mogu više ni da se kreće, nema ko da im pomogne da rade, da obrađaju tu zemlju. Ajde, budemo stvarno isti. To turizam, naravno žive dosta ljudi od toga. Naravno i poljoprivreda, da oni moraju da kupe to, oni moraju da spremaju to i tako dalje. Sve to u redu. Ja sam samo tražila da u planiranju, ako je to moguće, drugi put se malo više gleda na poljoprivredu, a ne samo da pričamo Republika Republika. Znači, mi živimo ovdje, mi stvaramo taj budžet, a i taj republički budžet je jedan deo naši, tako? Ili grešni. E, to je jedino što sam tražila. Znači, ja nisam tražila ovdje da se mi prepucavamo za koje bolje. Nego jednostavno, nekada ne shvatam suštinu govora koji, kažu mi za Peru Metalaca, pa ste, dajte, sve u redu to. Lepo je to ako se desi, ali ja mislim da je to sve, to je sve politička priča. Ljutite se na mene koliko hoćete, mislim da je to politička priča. Znači, ja samo tražim realno sagledanje, realno, a ne priče bit će ovo, bit će ono. A gledajmo sagledanje, ja sam to, kad je bio budžet čak i rekla, da je se poljoprivredu malo uzmano iz naše budžete. Jer mi ne možemo stalno da čekamo Republiku, šta će da bude, sad imamo dobre odnose sa tako kao vlast. Šta će bude da vlast nije više tu, pa dođe neko drugi, ne možda ih očekamo od njih. Tako, znači, o tome se ne radi uopšte. Meni se ovdje radi jednostavno da mi realno sagledamo situaciju kako je ovdje kod nas, u našoj opštini Velikoj Gradiški, ništa više. Hvala vam.
Dami gospodo, da ne bi ostalo nedorečeno, ja zaista gospođu Bogičić mnogo uvažavam i cijenim. Ali opet pominjem ono da je istina samo jedna. Ljudi, ne radi se ovde da nekoga, da dobije nešto od Ministarstva poljoprivrede zato što imamo dobar odnos sa Republikom. Pa nije tako. Ministarstvo, ja uopšte mislim tako. Ministarstvo poljoprivrede ima stimulativna sredstva, ima fondove gde se izdvaja za stočarstvo, za kupovinu mašina, za sadnice itd. Svi koji žele nešto da ostvare mogu preko toga da konkurišu i dobit će ta sredstva. To sam ja pričao. Ako se ne razumemo, to ne zavisi od pojedinca, zavisi samo od onoga koji želi da konkuriše ili ne želi. Prema tome, oko ovoga što smo pričali oko turizma, neću da se vraćam, ali činjenice govore da ono što se dešava u Velikom Gradištu, mislim da ide u dobrom pravcu i da u tom pravcu treba nastaviti. Noći što je rečeno. Ja se ovaj diskusiju shvatam dobronamerno i svaka mi kao želi svih nas da donesemo da se neke stvari urade bolje. Mnogo toga što je gospodin predsednik rekao ovde je apsolutno tačno. Postoji dosta programa države, je od uvijek postalo, nije to sad ništa novo. Sve ovo što nacionalna služba ovde radi, što je dobro na ovom planu, postoji već drugo, ja to znam, radio sam tamo još od 2008. godine, i znam da to sve već postoji. Ima i nekih novih mjera, nešto tu malo promenjeno, izmenjeno, napređeno, ali već postoji duže vreme i ti fondovi za razvoj i razne stvari sveta već postoji pre 10-11 godina. Ono ima svoju svrhu, daje neke svoje rezultate, to nije sporno. Ali apsolutno se slažem sa gospođom Bogičić da mi moramo malo da gledamo, ne malo, moramo više da gledamo sebe, odnosno šta i kako mi tu s ovim našim skromnim budžetom možemo da radimo, jer ovo gore je vrlo lepo na to da rekao i upravo je. Danas imamo dobre odnose, šta ako sutra nemamo, ja se nadam tako neće biti, ali šta ako, znači onda malo više one politike uzi svoje kljuse. Ja bih da prinesem čitav ovu diskusiju sa nekoliko pojašnjenja koje siguran sam da su potrebna, a znam ih gdje sam radio tamo gdje sam radio ranije, kažem vam. Ovdje imate neku cifru sada od 800 nešto nezaposlenih. Nisam zapamtio tačno broj, ali tako, što se nešto nebitno. Mogu vam kažem da je to najmanja cifra u Gradištu koju sam ja vidio do sada. Ali to, nažalost, nije tako zbog zapošljavanja. Sad ću vam kažem zašto to tako. To nije zbog povećane zaposlenosti, već zbog odlaska ljudi. Ljudi se više ne prijavljaju kod nacionalne službe za zapošljavanje. Nisu na evidenciji. Ovo su podaci sa evidencije nacionalne službe za zapošljavanje. To je apsolutno tačno. U broju, u jednom, garant. Ali ti podaci se odražavaju pravna stanja. Nikad i nisu odražavali pravna stanja. Nekada su, ja se sećam vremena kad je bilo i 1700 i 1800 lica na evidenciji. I samo 15-20 ljudi sa visokostručnom spremom, sada je 76. I to treba da znate. Znači, bilo je nekada 1800, sada je 800 nešto. Ali nije to rezultat zapošljavanja, već odlaska odavde i, nažalost, činjenica da ova evidencija ne odražava pravo stanje. A prestala je da odražava pravo stanje kada se zaposlenima više nisu overavale zdravstvene knjižice. Onda su ljudi prestali da se prijavljaju i kažu šta će tamo, šta imamo to. I ne prijavljaju se, veliki broj ljudi je ne prijavljaju na evidenciju. Zato ovo nisu pravi podaci. Cifra je mnogo veća. Što se tiče te prosječne zarade o koje slušam malo ne svakog dana od svih u ovoj zemlji. Prosječna zarada je, ja jedem kupus, vi jedete meso, a prosječku jedemo sami. To vam je to. Prosječna zarada može nešto da bude neki pokazatelj, ali ne može. Ono što je bitno je minimalna zarada. Koliko ljudi ima minimalnu zaradu i kako te minimalne zarade mogu da žive. To je jedini bitan podatak. Prosječna zarada, ok, može da pokaže neko stanje, generalno stanje ekonomije u čitavoj državi, ali bitna je minimalna zarada.
A ja mogu da vam kažem da sam čuo u jednom danu kada je velika poslovac u ovoj državi, u ovoj našoj opštini. Znate da je sada minimalna zarada 30.000, povećena. Lepo neko svojim radnicima. Ma ja sam sa vama dogovorio 25. Ja vam moram isplatiti 30, ako ćete 5 da podignete sa računa pa da mi donesete. Ljudi moji, gdje mi živite? Nema konobara mjeze, nema jedna ih na mapu, kažem. Znam nekoliko iz mogu šluka, mlade djece koje su došli otišli na mapu. Zašto? A razvijemo turizam, nema ko da radi izgradište. Džaba, ovako, koliko god da taj prihod, da taj turizam donosi prihod. Ok, imamo i tu nešto od poreza na imovinu, od boravišne takse i ostalo, ali kad malo bolje pogledate zaradu na jezeru, tu da iznimo 5-6 ljudi u ovoj opštini, to je to. Jer nema zaposlenih izgradišta. 5-6 ljudi, da. Neću ih nabrajati imenom sad, ovdje. Neki se ne vide, taj su. Tako da, situacija, opet vam kažem, je vrlo, vrlo nepovoljna i da li je možda da taj turizam može nas pokrene, to je najbolja, što se me tiče, apsolutno najbolja privredna grana, najlakše tu zaraditi novac. Treba i tu naravno ulaganje, ali svakako bolje nego nekakvi fabrički dinaci, nekakve čuda. Daj Bože da mi možemo da živimo iz turizma i ja se nadam da će to nekom periodu da se desi, ali u ovom trenutku još uvijek to nije slučaj. Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Ovo je tačno, ne? Samo 16. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog odluke o usvajanju lokalnog akcionog plana za zapošljavanje opštine Veliko Gradište za 2020. godinu. Ko je za? Ko je protiv? Niko. Ko su držali od glasanja? Niko. Nije glasalo 7 odbornika. 7. tačka dnevnog reda je predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o javnoj svojini opštine Veliko Gradište. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Ne? Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o javnoj svojini opštine Veliko Gradište. Ko je za? Dvadeset i tri. Ko je protiv? Niko. Ko su držali od glasanja? Niko. Nije glasalo 7 odbornika. Konstatujem da je sa 23 glasa za odluka doneta. 8. tačka je predlog rešenja o otuđenju nepokretnosti neposrednom pogodbom u javnoj svojini opštine Veliko Gradište, Đelić i Zoran. Otvaram pretres, da li neko želi reč? Ne? Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o otuđenju nepokretnosti neposrednom pogodbom u javnoj svojini opštine Veliko Gradište, Đelić i Zoran. Ko je za? 22. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržava od glasanja? Niko. Nije glasalo 8 odbornika. Konstatujem da je sa 22 glasa za rešenje doneto. Također konstatujem da je odbornik Zoran Ranđelić nije učestvovao u glasanju i da je izašao iz sale. 9. tačka dnevnog reda je predlog rješenja o otuđenju građevinskog zemljišta iz javne svojine opštine Veliko Gradište Nikolić Dragan. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Ne? Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rješenja o otuđenju građevinskog zemljišta iz javne svojine opštine Veliko Gradište Nikolić Dragan. Ko je za? 23.
Ko je protiv? Niko. Ko su držala od glasanja? Niko. Nije glasalo 7 odbornika. Konstatuje da je sa 23 glasa za rešenje doneto. 10. tačka je predlog rešenja o otuđenju nepokretnosti iz javne svojine opštine Veliko Gradište Markovića Živora. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Kolega Božidar Dujić. Jedno proceduralno pitanje. Radi se ovde da u dispoziciju rešenja kaže da opština otuđuje javne svojine opštine i tako dalje neki stan i piše u Velikom Gradištu prvi sprat poveća broj 4 i pisan u Luna broj 4 i tako dalje, a nigde ne stoji adresa. Mislim, prodaje se nešto negde za neke pare i tako dalje. Suština je da treba da stoji od nešto gde se nalazi pesna. Pošto se ostalo i... Mislim da je to propust, ali mislim da se ispravi kad već u sve rešenje ćemo tako imati problema s opštinom. Da, to se prebao. Ja sam pitao samo jedno pitanje. Ne mora da stoji adresa, jer katastar ne knjiži adresu, nego knjiži katastar sa celu i objekat. U obrazloženju i obrazloženju se vidi da se to nalazi u ulici Mirka Matića. Mirka Matića. Evo vam u obrazloženju. Znači, ulica Mirka Matića je dvog velikog grada. Da li se još neko javlja za reč prvi put? Ne, ne znam, ovako lakonski ispada da načelnik kaže ne mora da stoji i sad kupuješ negde nešto određene površine, a ne znam gde kupuješ. A stoji u obrazloženju. Znamo da obrazloženje objašnjava dispozitiv rešenja. Rešenje ne služi samo za katastar, nego služi i onom koji kupuje to da zna gde je kupio. Ja ne razumem se toliko u te pravne stvari, ali obrazloženje je nebitno u ovoj situaciji u odnosu na dispozitiv rešenja, kao i odluka i u dispozitivu odluke mora da stoji, postoje osnovni podatak. I bilo šta da se prodaje, bilo šta da se kupuje od nepokretne imovine, svakako mora da stoji adresa, gde je, u kojoj ulici i tako dalje. Da, ako je to tako, kao što kaže načelnica, zašto onda da stoji da je prvi sprat, stan broj 4 i tako dalje i tako dalje? Zašto onda stoje ti podatak? Zašto su ti podaci bitni za katastar, ako nisu bitni i adresa tog stana? Hvala vam. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Ne. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o otuđenju nepokretnosti iz javne svojine opštine Veliko Gradište Marković i Živora. Ko je za? Važnije rešenje o davanju neizgrađenog gradskog građevinskog zemljišta javne svojine na privremeno korišćenje u Velikom Gradištu Popović Tuša. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Ne. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o produženju važnije rešenja o davanju neizgrađenog gradskog građevinskog zemljišta javne svojine na privremeno korišćenje u Velikom Gradištu Popović Tuša. Ko je za? Ko je protiv? Niko. Ko su držali glasanje? Niko. Nije glasalo 9 odbornika. Konstatujem da je sa 21 glasom za rešenje doneto. 12. tačka.
Predlog rešenja o produžetju vašeg rešenja o davanju zakupa na određeno vreme jahti i drugih opština u Velikom Gradištu radi poslovanja manjih motožnih objekata privremenog karaktera. Mišić B1. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Ne? Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o produženju važenja rešenja o davanju zakupa na određeno vreme javnih i drugih površina u Velikom Gradištu radi postavljanja manjih montažnih objekata privremenog karaktera. Mišić B1. Ko je za? Ujedno čestitam Aneli Jovanović na reizboru i želim puno sreće
i uspeha prezleka u njenom radu. 15. tačka je predlog rešenja o razrešenju i imenovanju opštinske izborne komisije. Otvaram predmet. Da li neko želi reč? Izvolite. Dejan Pavlović. Samo da, da obavestim predsedništvo da napuštamo Bonču grupu. Obavestim po poslaniku da napušta odborničku grupu Srpski pokret obnove. Vezano za... Sad će se zakačati sa vas. Izvolite. Samo jedna kratka informacija, znači ovdje smo imali jedan slučaj, imali smo pre svega našeg čovjeka u opštinskoj predkomisiji koji je nažalost preminuo i morali smo da ga promenimo, a drugog člana smo morali da promenimo zato što došlo do nekih komplikacija male oko sukoba interesa zato što je u rodbinskim odnosima sa čovjekom koji je zadužen ispred opštine za opštinske predkomisije. Znači ovo je odluka opštinskog odbora, sad smo pokreta obnove i to su te dne naše promene. Samo da pojasnim. Kod formiranja opštinske izborne komisije postoji zakon koji mora da se poštuje, odnosno da odborničke grupe predlažu članove opštinske izborne komisije srazmerno broju članova odborničkih grupa, tako je ova komisija i bila formirana, s tim da jedna stranka ne može imati više od 50% u opštinskoj izbornoj komisiji. Tako da, opštinska, pošto sam ja predlagač, formalni predlagač ove tačke dnevnog reda, naša opštinska izborna komisija ima minimalno 9, tako? 9 članova, od toga 4 ima Srpska napredna stranka, 5 odbornika čini grupa, kako se zove, vaša grupa Ljubinka Blažević, 5 ima SPO i 4 SPS. Na osnovu tih, tog sastava je informirana opštinska izborna komisija. E sad, ja bih odredila pauzu, recimo 5 minuta da se konsultuje malo. Odredila sam pauzu 5 minuta da se konsultuje. Ajde, zvonite. Čuo sam da ste vredili pauzu, ali mislim da bi trebalo da iskoristite svoje pravo predlaganja da povučete od tačka dnevnog reda. Iz više razloga. Znam bar jednog člana koji je ovde član izborne komisije koji će podneti ostavku, znači imat ćemo ponovno problem. Mislim da će biti formirana još jedna odbornička grupa i mislim da treba to ostaviti za sledeću skupštinu, znači da sad povučete u tačku dok se sve tome to ne iskristališe. Gospođa predsjednica odborničke grupe Srpske napredne stranke je podnela ovde neke predloge. Ja ne znam kada je odbornik konsultovao. Ne, niko nije pitao. Možda sam ja imao neki pametan predlog za nekog čovjeka za izbornu komisiju. Možda je izbornu komisiju bi zaista trebalo malo da bude sklonjena od politike. Ispiraju smo interesu svih nas da to budu kvalitetni ljudi, da se posao da li kako treba. Znači, evo, ja vam kažem da ćete imati sličnje osnovke jednog čovjeka. Znači, mislim da bi to trebalo, ovako ćemo ući u problem, sigurno.
Simo. Samo malo. Ne, ne, prvo ja. Prvo ja. Član 5, molim vas, ja se trudim da se držim poslovnika, možda verovatno sam nekad pogrešila, ali zaista se trudim. Član 50 našeg poslovnika kaže ovako: istupanje iz odborničke grupe vrši se tako što odbornik dostavlja pisanu izjavu predsjedniku Skupštine. Što znači, nismo ostavili mogućnost da ovako usmeno da ostavite, gde je nepotrebno je da u pisanom obliku dostaviš predsjedniku Skupštine izjavu o istupanju iz odborničke grupe. Bez obzira na poslovnik, ja bih ipak odredila 5 minuta pauzu i zamorala bih ovaj... Šefa za odborničku grupa. Molim vas, samo malo. Zašto? To bi mi reći, pošto ste malo predali reći. A izvolite, Lada. Pojete je prvo što Lada kaže. Opštinska izborna komisija mora biti formirana u skladu sa zakonom, pošto imamo još jednu sednicu u ovom sastavu, po meni, naravno može se desiti, to zavisi od predlagača, može da se zove sednicu Skupštine u svakom trenutku, ali u razgovoru sa predsjednikom neka redovna sednica bi bila još jedna. Opštinska izborna komisija bismo da bude formirana u skladu sa zakonom zato što nam predstoje za 5 meseci izbori. Tako da sam tražila konsultaciju, to je što se meni tiče. Ja samo želim da čujem u čemu je sporno to da se pušta tačno. Mislim, vidite, Dejan je izašao usmeno, obavezuje da izlazi, pročitali smo član zakona koji kaže da mora pismeno... Ne znam, uopšte... A ne, ali ne znam, druga stvar, ne znam šta je od sporno. Iskreno da budem, znači, odborička grupa SPO je dala predlog u situaciji kad je imala 5 članova, ne znam, taj predlog ne možemo mi da tretiramo sadašnji predlog, izašao iz odborničke grupe, a mi sad da kažemo, taj predlog nije podržalo, ne znam, 5 nego 4. Podržalo je 5, jer ta tela sa odborničke grupe. Druga stvar, što se tiče odborničke grupe Srpske napredne stranke, svaki odbornik koji je član grupe dobije poziv da dođe na odborničku grupu. Došao je došao, nije došao, nije došao, ko ne dođe, izglasamo većinu, ne znam, možda i meni uopšte nije jasno šta je pod ove tačke sporno, zbog čega bi trebalo se povući. U trenutku kad je SPO podnosio svoj predlog, imali 5, danas čovjek izašao, rekao da nije, ako ćemo formalno pravno, ne važi, jer mora i dalje član te grupe mora pismeno da vas obavesti. Što se tiče odborničke grupe SNS-a, ko dođe na odborničku grupu, čuje o čemu se priča, ko ne dođe, nije bio ni Ljubiša na odborničkoj grupi, ne znam, nije bio ni Ćipalo, uopšte mi nije jasno što ova tačka treba da se uči. Pa ne znam kako vladi nije jasno. Prošli put pred izbore je bio problem kod nas u našoj odborničkoj grupi, gde je čovjek bio u odborničkoj grupi SPS-a i na samoj sednici kada se usvojio ovaj, kako se zove, komisija, kada se usvojila komisija za izbore, čovjek je rekao usmeno da neće, onda se javio problem i onda smo mi izgubili tog jednog bitnog odboru člana odborničke grupe, tako da nismo ni imali predstavnike u izbornoj komisiji. Mislim da mnogo toga menja, ako nije ispoštovao proceduru, on će sutra da ispoštuje proceduru, a onda sutra opet treba da zasedamo ovaj neka skupština gde će da postupi po zakonu kako je i predsednica Skupštine naroda. Tako da, mislim da mnogo menja stvar. E sad, što je to došlo baš na samoj sednici, i što to, jer ne može, na primjer, sada SPO da ima ovaj predlog sa 5 i onaj sa smanjenim brojem članova. To je suština. Dobro, sa stvarno smo sada u problemu. Izvolite. Dame i gospodo, odbornici, ovo nije stvar predsednika opštine niti veća, ali jedna sugestija. Ja ovaj parlament stvar smatram, verujem, veoma ozbiljnim temom. Od vrlo ozbiljni ljudi, znači, koji donose odluke i ne vidim ni jedan razlog da se ponašamo, čuo sam, desit će se,
šta će biti ako bude? Ljudi, dati je predlog, dobro je čovjek postavio pitanje šta je ovde sporno. Ako nema sporno, ljudi imaju grupu koja je formalno takva, čak mislim da i bez odbornika koji je dao ostavku imaju 5 članova, treba izlaziti ovu odluku ako smo ozbiljan parlament. Ako dođe do neke promjene sutra, ko zna kakve će još promjene bude? Ne znam, tu smo, zato postoji parlament i postoje odbornica. Zato apelujem na vas, budimo ozbiljan parlament. Hvala. Izvolite, gospodine Mirjević. Ja ću se malo ovdje. Nebitno, rekli da ima prednosti, gotovo da mi se. Izvinite, Ja samo hoću jedno pojašnjenje da dam. U trenutku kada je SPO predao svoj predlog, postala je jedna brojka odbornika, nebitno koja, 3, 5, 8, 30. Preda se broj odbornika u trenutku predlogu. Vrlo prosto. Danas je neko izašao za govornicu, neko da nije deo odborničke grupe. Vi ste predsjednice jako korektno i na lep način uputili kako se izlazi do odborničke grupe. Što znači da on danas nije izašao za odborničke grupe? Izaći onog trenutka kada odradi onako kako ste ga vi uputili. To je suština, što kaže predsjednik. Da, šta ako ne držimo sveću sednicu? Ne dođe do sednice, nema obavezu da je držimo. Dođe do raspuštenja parlamenta ranije. Šta ćemo onda da radimo? Tako da mislim da je bilo vrlo neozbiljno i mi jesmo ozbiljni ljudi, da danas ovu tačku dnevnog ruda reda povučemo, izglasamo i ostanemo praktično sa jednim ozbiljnim organom u izbornoj godini koji mogu da kažem da možda ne oslikava pravu sliku sastava parlamenta. Hvala. Ne, odredila sam pauzu za 5 minuta i mislim da je najbolje da molim vas, mislim da je bolje da to za šefovi godinu. Odredila sam pre 5 minuta. Pa pustila ti sve, što mene ne pustiti, ne mogu da kažu. Pošto je završena pauza, nastavljamo sa radom. Nakon konsultacije odlučila sam da ne povučem predlog sa dnevnog reda, jer formalno nemam razloga za to, a šta će biti između dve sednice, vidjet ćemo. Tako da, naravno, izvolite. Šta kad ti Možete tući. Samo da pojasnim neke stvari. Ne znam, ima ovdje dosta odbornika koji su bili prošli saziv i isto tako bilo pred izbore kada je SPS trebao da, tad je bilo sa 3 odbornika da može da da predloge za izbornu komisiju. Tada smo dali predloge na samoj sednici je istupio jedan od članova odborničke grupe i tako da smo mi izgubili tada i člana i zamjenika. I nismo uopšte imali predstavnike u izbornoj komisiji. Tada nije tumačeno tako da, pošto je došao predlog, nije, a isto je usmeno istupio iz odborničke grupe. Zakon je isti. Taj član koji stoji sada da treba pismeno i tada je bilo polemik oko toga da li je pismeno ili nije, to je bilo kažem samo formalna stvar jer se čovjek i usmeno izjasnio kao što je pismeno. I evo ja sada predlažem, ako ovaj odbornik hoće da istupi iz ove odborničke grupe, onda neka dostavi sada predsjednici skupštine i pismenu da istupa ovo što je rekao usmeno, jer se tada podelo da je tamo formalna stvar da je i pismeno napisano. Tako da smo mi tada izgubili. Ovo ništa ne menja kod SPS, ali principijelno kažem da ne možemo od slučaja do slučaja, kad nam odgovara ovako, postupimo ovako i onda branimo to sa nekim članovima zakona ili poslovnika, a kad odgovara onako, onda branimo na drugi način. Znači, ako je čovjek se usmeno izjasnio da istupa to što iz odborničke grupe, formalna je stvar da će da je napiše sada ovom trenutku i da je preda predsjednicu. Što znači da to što stvara problem, da li treba da se skine sa dnevnog reda ova tačka pa da se ponovno odlučuje, mislim da ili ćemo da radimo bez toga, da SPO nema tom članu i šta je sleduje po tom članu, po tom, kako se zove,
broj članova komisije ili će da se skine ova tačka dnevnog reda, ako će već da ide svakako i ako će on svakako da podnese pismeni zahtev, ja predlažem da ono podnese i da dostavi predsjednici Skupštine, ako će već da dostavi znači kasnije, jer će svakako na sljedećoj Skupštini morati, ako ga preda pismeno, da ovaj, kako se zove, zaseda Skupština i da promeni sastav izborne komisije. Evo tu, hvala. Hvala. I onda kažem samo da SPS neće preglasiti za ovu tačku, principe. Mogu. Preko što vam dam reč, samo da dam jedno pojašnjenje. Ono što kolega Božidar Grujić pričao o situaciji pre zadnje izbore. Taj sam jeste podnao ostavku na samoj sednici, ali u pisanom obliku, znači čovjek je, jeste došao i dao mi ovako izjavu da istupe za odborničke grupe u pisanom obliku. Dejan Pavlović je to uradio usmeno. Što znači, rekla sam, po poslovniku član 50, istupanje za odborničke grupe vrši se tako što odbornik dostavlja pisanu izjavu predsjedniku Skupštine. Da ne pričam, kolega je od tada stupio na snagu i novi poslovnik, ali bez obzira, taj se mi u tom momentu dao pisanu izjavu meni. Znači, nije ista situacija. Šta će se desiti između dve sedmice, ja to ne znam, da će još da bude ne želim da nagađam. Ja radim samo tako kako mi vi dostavite po papirima zvanično, naravno, po poslovniku. Izvolite, za reč se javio Vladan Dačić i... Nemaš kome repliku, sedi vas. Ma ne, ja sam dala... Jasno i glasno. Ja sam dala pojašnjenje, nije to bila na tvoj izlaganje, nego sam dala pojašnjenje što se tada desilo. Izvolite, kolega Dačić. Nije tačno. Izvolite. Nije tačno da je pisano, tu je taj sam, neka se javi za reč i da neka kaže i zašto je ovdje, kaže šta imam da pišem, ja podnosim vas. Znači, nije pisano za pare. Nije pisano, to upotrebljava, naravno, kad ja tiče pisano. Nije pisano. Upozorenje prvo. Pa možeš i drugo i treće, možda mi izbaciš, ali nije pismeno dostavio ovaj stupaj kraj. Pregledat ćemo, Pa nije pismeno, samo je ustavno i rekao, ne, ja neću da pišem ništa, ja istupam iz odborničke grupe. Izvolite, radite se na kolega. A pričaš na istine. Da vam mogem da rešite ovaj problem, u tadašnjem poslovniku nije ni bilo regulisano da mora pisati. Nije bilo uopšte regulisano kako se istupuje za dan tih ljudi. Ja upravo da ste ne bio stari poslovnik, znači uvek radimo poslovniku. Ne, gospodin, opet su pravo. Gospodin Grujić je pravo, nije on, ja mislim da nije pismeno podneo, ali nije ni bilo sad potrebno ovo što bude pismeno. Nije bilo regulisano uopšte, znači mogu na samoj sednici... Evo, nemojte da određujem pauzu da šaljem sekretara da najde jedan pismen, pisan izjav, bez ovo... Prvo, izvinite, ovo već liči na kapacitet predmetu. Nemojte da se obraćate meni, obraćate se Skupštini ko se obraća, ja dajem pojašnjenje. Bila pisana tada šta se desilo, nije bitno, lepo pišu u poslovniku, po ovom poslovniku nemam razloga da povuče tačku dnevnog reda. Izvolite kolega, završite izlaganje, posle javio ko? A evo, znači, još jedno, bio sam ja tada zamjenik predsjednika, ovdje sam se, znam kad se to desilo i znam što je bilo. Znači, po tadašnjem poslovniku nije bilo poštiti predviđen, nije bilo regulisano kako se stupaju za odborničke grupe, zato je moglo i pisanje usmeno. Ako hoćete, na kraju krajeva sam odbornik može da podnese ostavku dvije zakona, regulisano ostavku na mandat, usmeno na sednici Skupštine, pa što ne bi mogao neko, a dobro sam, to je neka druga priča. Znači, ja sam ovo što sam rekao da mislim da bi bilo pametno da sve tačke uči, jer sam, jeste to čuo sam jedno. Ali ja sam, jasno sam vam rekao, znači neki predlozi su opet dati, a da ljudi nisu ni konsultani. Taj čovjek, jedan koji se nalazi u ovom predlogu, nije meni rekao, njega nije ništa nije pitao da on ne želi da bude član izbore komisije, da će morati da podnese ostavku. I onda ćemo opet imati krnje izbore komisije, znači mora još jedna sedmica, mora se popunjava i tako. Zbog toga sam mislio da je bilo dobro da ponovo malo razmislimo o čitavoj priči izbore komisije, jer je bitno, taj organ je bitno. Samo to vam govorim opet iz najbolje napravi, ništa drugo, ali dobro ako insistirate da se to sad usvoji ovako kako je, pa ako bude promjena,
bit će, ali onda moramo znači još jednu sednicu skupštine, da ne bude krnja izborna komisija. Hvala. U konsultacijama od 4 šefova odborničkih grupa, 3 su bila da idemo sa ovom tačkom, jedan je bio protiv. Ja poštujem volju većine. I to bi me čekajte. Dobro, gospodo odbornici, dovodimo ovu ženu u vrlo neprijatnu situaciju, neprijatnu skupštinu. Vrlo žena jasno rekla da će ovo da stavi na dnevni red, dogovoru sa šefom odborničke grupe. I šta je tu i nejasno? Mislim da ono šta je bilo i ono šta će biti. Jedno, pazi, Vlado, meni malo smeta i kao čoveku, neko je rekao tebi. Ovaj materijal je u opticaju 10 dana. Taj koji je rekao tebi je mogu predsjednici skupštine tako da napiše pismeno i da kaže ja sam predložen, a ne znam da sam predložen. Prema tome, nemoj da se igramo da smo, nismo deca. Ja smatram da smo ozbiljni ljudi, stari, poštujemo zakon i mislim da si u dobru pravcu krenula i poštujemo ovu ženu do kraja. U poslovniku? Ja sam se zaista trudila, kao što svi znate, da uvek poštujem poslovniki zakon. U poslovniku? Po poslovniku izvoru, imate prednost. Dužno poštovanje predsjednika Skupštine i zamenika predsjednika Skupštine ovoga puta, mislim da je zamenik predsjednika Skupštine posebno upravo. Jer poslovnik, član 50 kaže, istupanje iz odborničke grupe vrši se tako što odbornik dostavlja pisanu izjavu predsjedniku Skupštine. Znači, pisanu izjavu. To je slično kao i odborničko pitanje. Ja ga postavim ovde, ali ako ga u roku 3 dana ne dostavim u pisanoj formi, on više nema tu snagu odborničkog pitanja. I kolega Božo je potpuno u pravu. On, ovde je bilo samo usmeno koliko on tvrdi. Ja nisam videla sa ovoj print, videla se kad je prišao odbornik, ne znam da li je dao u pisanoj formi, ali ako član 50 decidirano kaže istupanje iz odborničke grupe vrši se tako što odbornik dostavlja pisanu izjavu predsjedniku Skupštine, onda to mora da se postaje. Hvala. Pa, gospođa Blošića, ne da ste bili u sali, Dejan Pavlović je usmeno izašao, nije dostavio... On je spreman da sad napiše. Ne može. Da... Molim vas, vratite se na mesto. Što ste ti gledate na molim vas, a tebe mi? Ja sam ja vaš dete. Ja sam predsjednik i neću dozvoliti da ovo prerastu kakav su razgovor. Ne možete da vičete na mene. Ja imam 70 godina i ne možete se ponašati. Možete da govorite samo za govornicu. Svi. Sramo. Znači počet od predsjednika opštine koji počet od skupštinu i izađem za govornicom. Za meni predsjednika skupštine, dok sam ja predsjednik skupštine, govorit će se samo za govornicama. Sviđa vas od ja nekom ili ne? I neću dozvoliti da ovo ode predaleko. Sigurno. Što, velo bagan? Izriče vam upozrenje jer mi dobacujete sa mesta. Ljubitni Blažević. Za reč se javio odbornik Jovica Kostić, izvolite. Poštovana predsjednice, poštovani predsjedniče, kolega. Stvarno da ne razumem čemu ova diskusija, čak da je kolega odbornik i pismeno podnio. Mi imamo 4 odbornika, imamo isti broj članova komisije kao i SPS sa tim koji ima isto 4 odbornika i o čemu se radi. Stvarno nije mi jasno. Jer ako neko želi nešto protiv SPO-a ima, dobro. Ako imate većinu, izglasajte da ne prođe, ako imate i da nastavimo rad, to je to. Hvala. Ja samo da pojasnim i ove si to povedali. Nemamo isto. I nije suština da li imamo isto ili ne. Imate više sa 5 odbornika nego mi sa 4. Ali nije poenta u tome da li ćete vi da imate manje, a svakako sa njegovim istupanjem dobili biste manje i onda bismo bili isto, jer biste i vi imali 4 odbornika, odbornika u odborničkoj grupi kao i vi. Ali nije suština tome da će vama da se smanji ili ne. Vama po defaultu se smanjuje zato što se smanjuje broj članova u odborničkoj grupi. Suština je i primjer
je u principu da li čovjek može usmeno i formalno da zadovolji sada da napiše pisano i da kaže ja istupam. Jer je i prošli saziv bilo slično gdje smo mi izgubili i tog jednog koji smo imali tako da u izbornoj komisiji nismo imali nikoga. To je suština. A ne to da li će vama. Nije poenta u tome da se vama smanji, nego poenta u principu da budemo isto pred zakonom i kod predlaganja članova izborne komisije prema broju članova odborničke grupe. To je suština. Ko će da dobije tog jednog? Svakako mi ne možemo da dobijemo, jer bi smo onda imali isto. Ali vama bi se smanjio do jednog, vama bi ostalo to i nama jedno. Znači, ne biste vi gubite svakako, kome bi otišlo na tom postupu. Ako obezbedite petog naknadno, opet bi vam se vratio to jedno. To je suština. Za reč se javio Nemanja Ristić, pa Bogdan Žmirić. Gospodine predsjedniče opštine, poštovano predsjedništvo, kolege odbornici. Ja sam se javio da nešto pojasnim. Nema potrebe da se raspravljamo ako imamo 4 odbornika, nije problem. Imaćemo jednog člana u opštinskoj izbornoj komisiji manje. Međutim, ovdje se postavlja drugo pitanje koje je po meni ključno. Kažu da ovaj problem treba da se riješi sada, ili? Da ne bi ili na sljedećoj skupštini, da se na sljedećoj skupštini ne menja sastav izborne komisije i sve to. Ali stvar je u nečem drugom, osnovno. Ako mi izgubimo jednog odbornika, pitanje je a kome će taj odbornik pripasti, mislim član izborne komisije, kome će taj član izborne komisije pripasti? Jer jeste nevažno formalno kome, ali i o tome mora da se donese odluka. Prema tome, onako će morati da bude nova sednica Skupštine opštine, jer će neka grupa koja će pripasti najverovatnije Srpske napredne stranke morati da podnese predlog. Prema tome, morat će opet biti još jedna sednica Skupštine opštine. Prema tome, ime da mi danas ovo usvojimo, da mi izgubimo, ne dobijemo ništa u procesu odigravanja Skupštine, jer će ipak morati da bude i zbog tog novog kome će se dodeliti mandat u izbornoj komisiji, morat će opet da bude sednica Skupštine. Prema tome mislim da je ovo što je gospođa predsjednica Skupštine rekla, da neće povlačiti tačku, neka svi glasaju po svom ubeđenju, a neka se za sljedeću Skupštinu spremi i ta promjena i neka ta grupa koja će dobiti odbornika spremi odnosno člana izborne komisije, neka spremi predlog koji će to biti član iza. Odustajem, kolega Kristić, sad pomenuti smo teo, tako da odustajem. Da. Ukoliko dođe do, između dve sednice, do promjena u odborničkim grupama, naravno da će obavestiti sve šefove odborničkih grupa da je došlo do, ostalo znači da je šefovi i sami, ako neko napustio, priključio se i tako dalje, održat ćemo sastanak i vidjet ćemo zakonu tu, procentualno kome šta pripada, ali o tom slobom, ja to ne znam što će da se desi, možda bi znate, ali ja ne znam. Tako da ja nastavljam sa radom, ako se da li se još neko javlja za reč, ako ne, ja bi zaključila pretres po ove tačke dnevnog reda. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rješenja o razrešenju i imenovanju opštinske izborne komisije. Ko je za? Dvadeset i jedan. Ko je protiv? Niko. Ko su držala od glasine? Ima jedan. Imaš jedan. Ko je protiv? Jedan. Jedan protiv. Ko su držala od glasanja? Jedan. Jedan. Nije glasalo 7 odbornika. Konstatujem da je sa 21 glasom za rešenje doneto.
10. tačka je predlog rešenja o imenovanju komisije za sprovođenje izbora za članove saveta mesnih zajednica. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Ne. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o imenovanju komisije za sprovođenje izbora za članove saveta mesnih zajednica. Ko je za? Dvadeset i četiri. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržava od glasanja? Niko. Nije glasao 6 odbornika. Konstatujem da je sa 24 glasa za rešenje doneto. 17. tačka je predlog rešenja o usvajanju izveštaja o radu opštinskog pravobranilaštva opštine Veliko Gradište za 2019. godinu. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Ne. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o usvajanju izveštaja o radu opštinskog pravobranilaštva opštine Veliko Gradište za 2019. godinu. Ko je za? Dvadeset i četiri. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržava od glasanja? Niko. Nije glasalo 6 odbornika. Konstatujem da je sa 24 glasa za rešenje doneto. 18. tačka je predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene i dopune programa poslovanja preduzeća JKP Dunav Veliko Gradište za 2020. godinu. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Izvolite, Dubinka Blažević. Hvala. Kada smo na prošle godine usvajali program rada, koji je 24. januara, pardon, koji je 28. novembra 2019. godine odobrio nadzorni odbor. Tada se još uvek nije znalo za ovu izmenu JKP Dunava vezano za crpne pumpe. Kako smo na prošloj sastanku, kada smo razmatrali materijal, saznali da 7 miliona koje je prihodovo od Đerdapa Dunav, više ne pripadaju ovoj organizaciji. Ja se pitam zašto se taj prihod nalazi ovde u materijalu koji je dat nakon 24. januara kada je materijal razmatran. Znači, ako ne postoji prihod od 7 miliona, onda se stvara i dubioza u svemu ovome što je ovde dato. Znači, umesto 63 miliona 630, prihod je 56 miliona 630 hiljada, znači 7 miliona ne stoji. Da li treba dalje da govorim ili je ovo omaška koja treba da se ispravi za sledeću sednicu Skupštine? Zato što ima još nekih stvari koje bih ja pokrenula, ali htela bih prvo to pitanje i htela bih pitanje ovo koje smo prošli put na ovom sastanku razmatrali, advokatske usluge 600 hiljada i izvršitelji 1 milion i 100 hiljada, objašnjenje je bilo da je to ušlo u vodu. To ne može da uđe u vodu, s obzirom, znači u proizvodnju vode, s obzirom da to automatski menja izveštaj koji mi nemamo, a koji smo ranije imali, kada je bila druga struktura direktorska 2015. godine, mi smo tačno imali koliko je proizvedeno u januaru, februaru do decembra meseca vode, koliko je fakturisano, koliko je prihodovano i tako dalje. Mi danas nemamo, mi imamo samo stavku 34 miliona, a u tu stavku su ušli advokatski troškovi, ušli su i prihodi po sudskim rešenjima. Znači, mi nemamo čistu situaciju koliko danas JKP Dunav proizvodi vodu, koliki su gubici, a kolika je naplata.
Znači, ja bih o tome govorila, ali najprije bih htjela da čujem šta se dešava sa ovih 7 miliona i šta se dešava sa time što mi nemamo parametre o proizvodnji, da li je ona manja, veća, da li su gubici veći ili manji, da li je ovo realna suma vezana za kanalizaciju i potrošnju vode. Jer ako vidimo potrošnju vode na cijeni od 65 dinara plus PDV i potrošnju ona, prihode od kanalizacije, onda se tu nešto ne slaže kolika je proizvodnja vode i naplate sa proizvodnjom kanalizacije. Na jednom istom računu stoji koliko sam vode potrošila, koliko plaćam i račun za kanalizaciju. A ovdje to ne stoji, kada se podeli sa tom sumom, brojke su sasvim drugačije. Znači, trebalo bi za nas odbornike da postoji celovita analiza kolika je proizvodnja vode, pogotovo sada što imamo i tekako veliki resurs, a mi nemamo podatke o proizvodnji i potrošnji. Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za reč ove tačke dnevnog reda? Ne. Direktorka, izvolite. Poštovani odbornici, dobar dan. Najprije bih odgovorila na pitanje decidno kako su postavljena da bismo prevazišli na početku neke nedoumice. Što se tiče 7 miliona prihoda očekivanih za održavanje crpnih stanica i postrojenja predviđen zakon, mi smo učestvovali na tenderu gdje još uvijek nije doneta odluka da li smo prvorangirani ponuđač ili smo drugorangirani ponuđač. Odluka treba biti doneta do 18.2. Ukoliko se desi da ne budemo izabrani na tenderu, jer nismo dali najnižu ponuđenu cenu, već je to neko drugi bio, mi ćemo vjerovatno morati da prepakujemo program rada, s tim što ne isključujemo mogućnost da nastupimo kao podizvođači, ali o to potom. Znači, prvo treba da vidimo da li ćemo uopšte dobiti taj posao ili ne. Zatim, vezano za... Tako da će to biti predmet nekog narednog razmatranja programa poslovanja. Što se tiče advokatskih usluga, u izveštaju koji će biti donet kao poseban akt, bit će posebno prikazano i advokatske usluge i usluge javnih izvršitelja, odnosno potrošak advokata i javnih izvršitelja. Znači, ovo je izmena programa poslovanja i nisu pojedinačno prikazane. To ste nam dali kao primjedbu kada je bio već jedan sastanak, ali onda smo već predali za skupštinu i bilo je kasno da izmenimo. Tako da ćemo sada, kada budemo sačinili izveštaj o radu, mi smo sačinili kvartalni izveštaj o radu i u svakom godišnjem izveštaju o radu koji podsjetiću predaje se tek nakon sačinjavanja završnog računa izveštaja ovlašćene revizorske kuće. U njemu će biti pojedinačno prikazani svi načinjeni rashodi i svi prihodi, kao i također tabelarno prikazani prihodi od vode i prihodi od kanalizacije i svih drugih pojedinačnih komunalnih usluga koji su izvršeni. Znači, nije stvar rukovodstva, jednostavno ovo je izmena programa poslovanja, a ne izveštaj o radu. Zašto su drugačije brojke između vodovoda i kanalizacije? Ja vas razumem da je logično koliko se proizvede kubika vode, da je logično da se koliko kanalizacije ispusti, ali ispustili ste seoska naselja, Požeženo, Kusiće, Kurjače, Tribrode, Srednjevo, Carevac, gdje se voda fakturiše, ali se ne ispušta kanalizacija. Te zbog toga dolazi do razlike u brojkama. Ja se nadam da sam vas zadovoljila objašnjenjem za sada. Hvala. Da li si još neko javlja za reč? Izvolite, drugi put. Ja se izvinjavam na tom sastanku na kome ste i vi prisustvovali. Bilo je reči Bilo je reči predsjednik rekao da je taj tender izgubljen. Da, ne znam ništa. Pa dobro, ali da je bilo niži cena,
Ja ne bih vola da je izgubljen, jer to daleko, daleko komplikuje stvari, 7 miliona je 7 miliona i to je mnogo znači, ali u svakom slučaju mislim da bi trebalo metodološki da mi odbornici imamo bolje podatke nego što imamo. 2015. godine proizvedeno je 2192 metra kubna. Tačno se znamo koliko je gradište, 375.610 metara kubnih, Kusiće 51.421 metara kubnih, Beli Bagre 15.373, koliko je evidentirano, koliko je naplaćeno. Znači sve su to odbornici znali i ti parametri su bili vrlo bitni da se prati rad JKP Dunav. Isto tako, te iste godine, pošto imam taj materijal, prihodi od groblja, pogrebne usluge 1.804.800, zatim održavanje groblja 1.800.000, zatim stručna služba vaša 5.400.000, tačno se vidio koliko je gubitak. Mi sada nemamo te parametre koliko ste vi prihodali od opsega, koliko od ovoga, koliko od onoga. Znači, jednostavno mi imamo samo jednu cifru u koju možemo da verujemo ili ne verujemo, koja ničim nije potkrepljena dokazima iz prethodne godine, da li će to biti za 2% bolje, za 5, za 10 i tako dalje, ili će biti slabije. Znači, ovo je samo broj cifara koji nigde ne govori o tome kako je bilo. Isto tako je bilo sa pijacom. Znači, tačno se znalo koliko pijaca je prihodovala 640, groblje je prihodovalo sa 358, kad se odbiju svi troškovi, tačno se znalo koliko je voda i tako dalje. Znači, ja neću da ulazim, ja mislim da ovaj plan je dat bez tačnih podataka kada je u pitanju prvo ovih 7 miliona, kažem, vola bih da to bude tačno, a šta ako ne bude, a mi usvajamo program koji ide kako može da poremeti potpunu delatnost vaše firme. O tome ja govorim i zato mislim da je trebalo sačekati da se vidi realno stanje stvari i šta Dunav će prihodovati, koliko i kako, na koji način će rashodovati. Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Nije. Pa dozvoli, neka niko izvoli, da se priti. Zahvaljujem, ja bih ponovo da naglasim, znači sve ove podatke mi u svakom izveštaju o radu imamo i za 17. i za 18. sada ćemo imati i za 19. godinu. Tačno koliko je kubika vode proizvedeno, koliko je kubika otpadnih voda prerađeno i naplaćeno, koliko je urađeno opsega, koliko je izdato pijačnih mesta, koliko je izdato grobnih mesta. Sve ovo se vidi u izveštaju o radu. Ovo je program rada i danas smo, tema je izmena programa rada. Nije preporučljivo menjati ovih 7 miliona jer mi još uvek ne znamo da li smo dobili ili smo izgubili tender. Mi se naravno nadamo najboljem, vidjet ćemo šta će biti. A sa druge strane, neophodno je izvršiti izmenu zbog jedne stvari koju bih ja iskoristila ovdje da pomenem. To je projektna dokumentacija za zamenu svih azbestnih cevi na teritoriji opštine Veliko Gradište, vodovodnih azbestnih cevi, najpre za naselje Carevac, kao i za elektronsko učitavanje vodomera. Nama je neophodno da imamo jedan projekat za kojim ćemo konkurisati kod nadležnih ministarstava, da bismo svojim građanima doveli što zdravije vodu i da bismo mogli što ekonomičnije i sa što manje troškova, što tačnije da učitavamo potrošnju vode po naseljima. Tako da je prevashodna svrha ove dopune, izmene i dopune programa poslovanja preduzeća da obezbedimo sredstva za ovaj projekat. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Ne. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene i dopune programa poslovanja preduzeća JKP Dunav Velikog Gradišta i Velikog Gradišta za 2020. godinu. Ko je za? Sedamnest. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržao od glasanja? Jedan. Jedan.
Nije glasao 12. Nema kvorum. Otvorite kvorum, kvorum. A ima kvorum, 17 plus 1, 18. Već na osnovu broja nema kvoruma. Broje se svi odbornici koji su došli na početak sednice, a nisu se prijavili da su otišli tamo. Nije glasalo, znači, 12 odbornika i konstatujem da vlada... Stojković izašao iz sale, da ne učestvovao u glasanju. 19. tačka. Predlog rešenja o davanju saglasnosti na poseban program o korišćenju sredstava iz budžeta opštine Veliko Gradište i nekako Duna Veliko Gradište i Veliko Gradište za 2020. godinu. Otvaram pretres, da li neko želi reč? Ne. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na poseban program o korišćenju sredstava iz budžeta opštine Veliko Gradište i VKP Duna Veliko Gradište iz Veliko Gradište za 2020. godinu. Ko je za? Devetnaest. Ko je protiv? Niko. Ko se zadržava od glasanja? Niko. Nije glasalo 11 odbornika. Konstatujem da je sa 19 glasova za rešenje doneto. 20. tačka je predlog rešenja o davanju saglasnosti na izveštaj o radu javne ustanove Sportski centar Veliko Gradište za period od 1.1.2019. godine do 31.12.2019. godine. Otvaram pretres, da li neko želi reč? Ne. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na izveštaj o radu javne ustanove Sportski centar Veliko Gradište za period od 1.1.2019. godine do 31.12.2019. godine. Ko je za? Doma zdravlja Velikog Gradišta za 2019. godinu. Otvaram pretres, da li neko želi reč? Izvolite. Samo bih predložio upravi, sad pošto mi, koliko ja znam, dobili smo jedan i tri smo kupili, četiri, dva, šest defibrilatora, trebali bi da pošaljemo, ne znam koliko mi imamo obučenih ljudi u domu zdravlja koji znaju da upravi, odnosno da koriste te defibrilatore. Znači, što pre bi trebali da pošaljemo i lekare i tehničare
koji će da, da se, znači da rade s ovim defibrilatorom. Imaš još jedna stavka koju ne mogu da zamenim, ali mislim da može da se otkloni. Kada govorimo o članovima upravnog odbora, imamo i člana Jelenu Frankić koja opet ovamo kao šef, odnosno načelnik odseka za financije, kako se to zove, potpisuje izveštaj o predmetu. Ne znam da nije zakonito, možda i jeste, ali u najmanju ruku stvara neke nedumice. Imamo toliko kvalitetnih ljudi da ne mora baš da bi mogli da otklonimo tu sumnju. Hvala, jedno. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Izvolite. Dr. Vasić. Poštovani predsjedniče, poštovani predsjedniče i kolega Borici. Prvo kratko, doktor Kostić Jovica, ovdje pomenu hitnu pomoć. Ja moram poznam koliko puta već da slažem i da kažem, naravno što se tiče naših građana, da ne mešaju hitnu pomoć sa hitnom pomoći koja se pruža u zgradi doma zdravlja. Jer tu dolazimo dosta do nedomica, ljudi ne razumiju. Znači, Gradište nema organizovanu službu hitne pomoći koja ide po terenu. Gradište, znači, dovozi pacijenta, u najboljem slučaju sa lekarom, tehničar je obavezan u sanitetu, ukazuje mu prvu pomoć, znači neodložnu hitnu medicinsku pomoć i tako pacijenta šaljemo za opštu bolnicu Požarevac. Jer dosta tu dolazimo su glasice, nisu poslali vozilo, nisu došli, poslali samo tehničari itd. itd. Ja bih iskoristio priliku, znači da po statutu dom zdravlja, znači ukazuje hitnu medicinsku pomoć u zgradi doma zdravlja. Također, tokom noći, kada je dežuran samo jedan lekar, nemamo pravo na puštanje ustanove, na puštanje dežurni tehničar i dežurni vozač. U svakom slučaju, u nekoj budućnosti, mi razmišljamo o tome da bi zaista trebali da imamo organizovanu službu hitne pomoći, međutim, nismo mi koji možemo da odlučimo, verovatno za neki viši distanci, može da se o tome razgovara i odluči. Drugo, također bi iz ove govornice iskoristio da apeluje na naše građane, da maksimalno posvete pažnju, znači preventivni pregled. Mi stalno imamo akcije preventivnih pregleda, međutim mi taj plan ne ispunjavamo. Iz razloga što se ti naši građani ne odazivaju na naše akcije i na preventivne preglede. Ostalo su preventivne. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Ja trebala sam dobila i odgovor. Izvolite, Ljubinka Vlažević. Direktor odlično na kraju kad se sluša pitanje. Hvala, ja se izvinjavam da ne bih ponovo poslije izraze. Mene samo interesuje, pozdravljam ovo, neću ponavljam ovo što je doktor Nedeljko rekao, potpuno u pravu. Mene samo interesuje ovdje, pošto stoji da su tri defibrilatora nabavljena, da li je to sa ovim iz donacije ili imamo četiri? To i stvarno treba reći da smo dobili tu donaciju od 786.600 iz donacije Nikole Spasića. To je donacija, mi smo među 39 opština koje su dobile tu donaciju. Ukupna suma je 18 miliona, znači to nije mala donacija za prošlu godinu, tako da se nadam da će Dom zdravlja upravo zbog toga dobijati još po neku donaciju, jer svakako treba učiniti maksimum da služba bude kako treba. Znači, samo to me interesuje, da li su ovdje u programu ušli i ovaj donatorski poklon, odnosno poklon koji su. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Izvoli, Ljiljo. Vidio sam ti samo ruku. Dobar dan, uvažene odbornice. Hvala vam što ste detaljno razmotrili naš izveštaj o radu. Posebno se zahvaljam kolegama doktorima kojima je ta problematika najbliža. Pa da krenemo od početka, ako sam lepo notirala. Hitna pomoć, doktor Nedeljko je pokušao da objasni, znači to je organizaciona jedinica našeg statuta i tako se zove od 2009. godine kad je saglasnost na statut data od strane ministarstva. To znači nema, to se proračuna svih ovih godina, to tako stoji.
službu hitne medicinske pomoći može da se organizuje, znači, po normativima na 25.000 stanovnika, što mi nemamo. I što je ozbiljan posao organizovati, znači, možemo da je napravimo. Otprilike to negde košta oko 20 miliona na godišnjem nivou, ako bi lokalna samouprava finansirala 4 takva tima koja bi radila hitnu službu. Znači, o tome nikad do sada nismo raspravili, ali samo obaveštavam da znate da je to tako prerogativa, to nam ne pripada. Znači, što se tiče defibrilatora, kupljena su 3 defibrilatora, postoje javna nabavka na sajtu našeg i na portalu javnih nabavki. Znači, 3 su kupljena od sredstava lokalne samouprave. Dobijen je 1 i 2 EKG aparata, vrlo kvalitetna japanske proizvodnje. Znači, mi sada imamo 4 nova defibrilatora i 2 od ranije. Od ta 4, 2 će ići u naše ambulante, znači jedna Srednjevo, jedna Majlovac, a 2 idu u halu. Jedan ide znači u halu, a drugi ide u salu gimnazije i predviđeno je da tokom letnje sezone on bude na jesen. Mi smo tu organizacijalnu strukturu, još to nismo raspodelili, obzirom da je to stiglo pred kraj godine, nešto malo i po nove godini, a poslednje je stiglo danas. Što se tiče, da ste sad shvatili da imamo ukupno 6, odnosno ustanova naša će raditi sa 4, a 2 će biti data na revers onamo gde treba. U pitanju su poluautomatski defibrilatori koje mogu da koriste čak i osobe koje nisu ozlučene, znači za spasavanje života, vrlo značajno, uzmano makar jedan život da spasimo bilo gde na ovim mestima koje sam pomenula. Novi zakon o zdravstvenoj zaštiti je donet prošle godine u aprilu. I po novom zakonu o zdravstvenoj zaštiti svi domovi zdravlja prelaze u osnivačka prava Republike Srbije. Od 1. januara 2020. taj postupak sad u toku. Znači, sad su ta organizacioni taj deo, usklađivanje statuta, vidjet ćemo kako će nam se statut uopšte, kako će nam organizacioni jedinice biti tada, da li će ostati ovako isto, obzirom da mi za sada ostajemo samostalni, pretpostavljam da tu neće biti nekih strukturnih promjena. Pa po tom zakonu se i biraju članovi upravnog odbora sasvim drugačije, mora da imaju visoku stručnu spremu, to isto važi za nadzorni odbor. Tako da vidjet ćemo šta će se desiti, znači sad je taj posao, ne znamo, nikakve dalje informacije nemamo. Ovaj upravni odbor na koji ste imali primjedbu radi već 4 godine, njemu ističe mandat u oktobru 2020. tako da ranijih godina niste imali primjedbu, evo ako to nešto, znači 4 godine, nije to od juče, to već traje. I na sajtu našeg Doma zdravlja se nalaze sva važna dokumenta i svi ugovori koje vas interesuju, možete vidjeti. Ovu donaciju nismo stavili u izveštaj o radu, zato što se to desilo pred kraj godine, drugo to sredstva su donirana, stoji vrednost, koliko pitanje 700.000 dinara za ta 3 aparata. Tako da, to su sad moje neko objašnjenje. Jer ima neko... Ne, ako ste završili, hvala. Nema se mesta. Da li se još neko javlja za reč? Ne? Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rješenja o davanju saglasnosti na izveštaj o radu poslovanja Doma zdravlja Velike Gradiške za 2019. godinu. Ko je za? Ko je protiv? Niko. Ko su držala glasanja? Niko. Nije glasalo 7 odbornika. Konstatujem da je sa 23 glasa za rješenje doneto. 22. tačka. Predlog rješenja o davanju saglasnosti na izveštaj o radu turističke organizacije opštine Veliko Gradište za period 1.1.2019. do 31.12.2019. godine sa finansijskim izveštajem. Otvaram pretres, da li neko želi reč? Ne, zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rješenja
o davanju saglasnosti na izveštaj o radu turističke organizacije opštine Veliko Gradište za period 1.1.2019. do 31.12.2019. godine sa finansijskim izveštajem. Ko je za? Dvadeset i jedan. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržao od glasanja? Niko. Nije glasalo 9 odbornika. Konstatujem da je sa 21 glasom za rešenje doneto. Takođe, konstatujem da Suzana Tanasković nije učestvovala u glasanju da je izašla iz sale. 23. tačka. Predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene i dopune plana i programa rada turističke organizacije za 2020. godinu. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Ne. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene i dopune plana i programa rada turističke organizacije za 2020. godinu. Ko je za? 24. Ko je protiv? Niko. Ko su držali od glasanja? Niko. Nije glasalo 6 odbornika. Konstatujem da je sa 24 glasa za rešenje doneto. 24. tačka je predlog rešenja o davanju saglasnosti na izveštaj o radu javne ustanove Narodni muzej Veliko Gradište za 2019. godinu. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Ne? Niko? Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na izveštaj o radu javne ustanove Narodni muzej Veliko Gradište za 2019. godinu. Ko je za? 22. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržao od glasanja? Niko. Nije glasalo 8 odbornika. Konstatujem da je za 22 glasa za rešenje doneto. Takođe konstatujem da je odbornik Slađana Bogučić izašla iz sale i nije učestvovala u glasanju. 25. tačka. Predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene programa rada i finansijskog plana za 2020. godinu javne ustanove Narodni muzej Veliko Gradište. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Ne. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene programa rada i finansijskog plana za 2020. godinu javne ustanove Narodni muzej Veliko Gradište. Ko je za? 23. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržao od glasanja? Niko. Nije glasalo 7 odbornika. Konstatujem da je sa 23 glasa za rešenje doneto. 26. tačka je predlog rešenja o davanju saglasnosti na izveštaj o radu za period 1.1.2019. do 31.12.2019. godine javne ustanove Kulturni centar Vlastimir Pavlović Carevac. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Ne. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na izveštaj o radu za period 1.1.2019. do 31.12.2019. godine javne ustanove Kulturni centar Vlastimir Pavlović Carevac. Ko je za? 23. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržao od glasanja? Niko. Nije glasalo 7 odbornika. Konstatujem da je sa 23 glasa za rešenje doneto. Takođe konstatujem da je odbornik Vilajka Perić izašla iz sale i nije učestvovala u glasanju. 27. tačka. Predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene programa rada za 2020. godinu javne ustanove Kulturni centar Vlastimir Pavlović Carevac Veliko Gradište. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Ne. Zaključuje pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene programa rada za 2020. godinu javne ustanove Kulturni centar Vlastimir Pavlović Carevac Veliko Gradište. Ko je za?
23. 23. Ko je protiv? 1. 1. Ko se uzdržao od glasanja? Niko. Niko. Nije glasao 6 odbornika. Konstatujem da je sa 23 glasa za rešenje doneto. 28. tačka je predlog rešenja davanja saglasnosti na izveštaj o radu za 2019. godinu Narodne biblioteke Vuka Karadžić Veliko Gradište. Otvaram pretres, da li neko želi reč? Ne? Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na izveštaj o radu za 2019. godinu Narodne biblioteke Vuka Karadžić Veliko Gradište. Ko je za? Dvadeset i tri. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržava od glasanja? Niko. Nije glasalo 7 odbornika. Konstatujem da je sa 23 glasa za rešenje doneto. 29. tačka. Predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene programa rada i finansijskog plana za 2020. godinu Narodne biblioteke Vuka Karadžić Veliko Gradište. Otvaram pretres, da li neko želi reč? Ne? Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene programa rada i finansijskog plana za 2020. godinu Narodne biblioteke Vuka Karadžić Veliko Gradište. Ko je za? 25. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržava od glasanja? Niko. Nije glasao 5 odbornika. Konstatujem da je sa 25 glasa za rešenje doneto. 30. tačka je predlog rešenja o davanju saglasnosti predškolskoj ustanovi Majski cvet Veliko Gradište na izveštaj radu sa finansijskim izveštajem za period od 1.1.2019. godine do 31.12.2019. godine. Otvaram pretres, da li neko želi reč? Ne? Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti predškolskoj ustanovi Majski cvet Veliko Gradište na izveštaj radu sa finansijskim izveštajem za period od 1.1.2019. godine do 31.12.2019. godine. Ko je za? 25. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržava od glasanja? Niko. Nije glasalo 5 odbornika. Konstatujem da je sa 25 glasa za rešenje doneto. 31. tačka je predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene i dopune finansijskog plana za 2020. godinu predškolske ustanove Majski cvet Veliko Gradište. Otvaram pretres, da li neko želi reč? Ne? Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene i dopune finansijskog plana za 2020. godinu predškolskoj ustanovi Majski cvet Veliko Gradište. Ko je za? 25. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržao od glasanja? Niko. Nije glasalo 5 odbornika. Konstatujem da je sa 25 glasa za rešenje doneto. 32. tačka je predlog rešenja o davanju saglasnosti srednjoj školi Milan Vasić iz Veliko Gradište na izveštaj o poslovanju sa finansijskim izveštajem za 2019. godinu. Otvaram pretres, da li neko želi reč? Ne? Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti srednjoj školi Miloje Vasić iz Velikog Gradišta na izveštaj o poslovanju sa finansijskim izveštajem za 2019. godinu. Ko je za? 25. Ko je protiv? Niko. Ko se uzdržava od glasanja? Niko. Nije glasalo 5 odbornika. Konstatujem da je sa 25 glasa za rešenje doneto.
33. tačka, predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene finansijskog plana za 2020. godinu u srednjoj školi Miloje Vasić Veliko Gradište. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Ne. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene finansijskog plana za 2020. godinu srednje škole Miloje Vasić Veliko Gradište. Ko je za? Otvaram pretres, da li neko želi reći? Ne. Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti osnovnoj školi Vuka Karadžić Majerovac na finansijski izveštaj za 2019. godinu. Ko je za? U 2019. godini. Otvaram pretres. Da li neko želi reč? Zaključujem pretres. Stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti osnovnoj školi Imola Ribar Veliko Gradište na izveštaj o finansijskom poslovanju u 2019. godini. Ko je za? Ako nema, zaključujem.